Televizija Marš, emisija Govornica, ja sam Mile Perić. Današnjeg intervjua vrlo verovatno ne bi bilo da Televizija Vojvodine nije emitovala jedan prilog u kome se videla gospođa Jelena Milić pored majke Žanke Stojanović, govoreći kako Centar za euroatlantske studije koji ona vodi pruža pravnu i svaku drugu podršku porodicama radnika RTS-a ubijenih u bombardovanju 1999. godine. Činjenica da gospođa Milić u ime NATO-a i NATO novcem pruža podršku ubijenima u NATO bombardovanju je meni se učinila dovoljno otrežnjujućem da pozovem u današnji intervju čoveka čiji je zatvorenički broj 33398, koji je proveo 10 godina u Zabeli, koji je bivši direktor Radio Televizije Srbije, koji je srećom preživeo linčovanje 2000. godine za vreme 5. oktobra i čija porodica i dan danas trpi mnogostruki psihički i medijski linč zbog nečega za šta vrlo verovatno nisu krivi ili nisu odgovorni ni on, niti članovi njegove porodice. Gospodin Dragoljub Milanović, penzionisani novinar. Gospodine Milanoviću, dobar dan. Žao mi je što razgovaram ovim povodom. Pa i meni. I meni, volao bih više nekim drugim, ali... Vaš kolega iz gimnazije, Aleksandar Tijanić, zajedno ste učili gimnaziju, ako dobro pamtim, Ivo Lola Ribar u Prištini. Rekao je jednom prilikom da ste bili neverovatno uspešna generacija, svi vi, nije govorio vama lično. Rekao je da vaša generacija je dala četvoricu direktora televizija. Pa dobro, nisu baš generacije, ali tako, otprilike 4-5 godina razlike između. Je li išta tada govorilo o tome da ćete biti tako uspešni, da će se desiti prosto da... Pa ja nisam iznenađen, znate zašto? Pošto sam ja živao, za razliku od Tijanića, ja sam 15 godina živao u Prištini. Ja i sa svojom porodicom. Tako da je Priština bila jedno neverovatno mesto. Ne znam da li to možda bilo gde na zemaljskoj kugli još postojalo. I postoji. To je bilo jedno malo mesto. Centar pokrajine, a u stvari centar jedne svetske politike. Dešavanje i zbivanje. I verovatno tu čovjek i svesno i nesvesno, ko zna kakva sve iskustva i stekne i šta sve sazna, hteo, ne hteo. Tako da, što se mene tiče, ja nisam iznenađen. Aleksandar Tijanić je u svom poslednjem intervjuu reći da prezire profesiju kojoj pripada. Vi ćete u jednom svom intervjuu pre nekoliko godina reći da se gadite profesije u kojoj ste proveli 30 ili 40 godina. Dvojica ljudi, rođeni ste iste godine, 1948. godine, obojica razočarani, obojica stigli do vrha u novinarskoj profesiji i bili ste direktori RTS-a. Šta je to što vas je navelo? Ne znam da ne možete da govorite o Tijaniću, a šta je vas navelo da kažete da se gadite profesije koje ste pripadali toliko godina? Pa evo, ako mogu najkraće da vam kažem, da ne bih vređao tu veliku armiju ljudi koja se bavi tom profesijom i dalje. I koju ja, naravno, kao profesiju volim, ali vidim na šta je spala. Nije više vest ono što treba da se objavi. Sad je vest ono što nećeš da objaviš i čime trguješ. A to novinari u moje vreme nikad nisu pomislili, a ne da se radili. A sad je ovo tako. Kad sam izašao iz zatvora i kad su mi to moji prijatelji novinari pričali, ja prvo sam bio zabezeknut, znači ja ne bih smeo da budem iznenađen ničim s obzirom na svoj život, svoje iskustvo, svoje godine. Ali sam bio stvarno zaprepašćen. Znači da je vest ono što nećeš da objaviš, nego ideš i trguješ time, mislim. To više nije novinarska profesija. Nemojte mi zameriti poređenje sa Tijanićem. Pripadate u neku ruku i diametralno suprotnim političkim stajalištima, mada nije tako bilo od uvek, je li tako? On nema politička stajališta. On nikad nije imao politička stajališta. Jedino što je volao da bude komunista iznad svega kad se to isplatilo. Bio je šef komunista u politici, ja nikad nisam bio. Bio je ministar informisanja u vladi Republike Srbije. Pa mislio je da je ministar, kad je vidio da nije, onda je pobegao, mislim.
A gospodin Tijanić, meni se čini kao jednim od najboljih domaćih novinara, ali činjenica, sahranjen je u Aleji Velikana. Mada je pripadao istoj vlasti i zauzimao mesto koje, čini mi se, nije bilo mnogo manje odgovorno od onog koje ste vi zauzimali. Vi ste, sa druge strane, proveli 10 godina u zatvoru zbog nečinjenja, zbog nečega što niste uradili. Pa ne znam, ja ne volim da pričam o njemu. Mislim, iz mnogo razloga, ali ne volim da se poredim, jer to nije za poređenje. Mislim, mi smo potpuno dva različita sveta, mislim, po svem. I kao ljudi, i kao novinari. Kad me već pitate, onda će da vam kažem, znači ja sam bio direktor državne televizije koja je imala 8000 radnika. Imala 3 studija, imala 3 velika preduzeća. Znači, radio televiziju Beograd, Priština i Novi Sad. Pretplata, TV pretplata koja je u to vremenu bila, mogli smo da naplatimo najviše 40-50% iz raznih razloga. Znači, posljednjih meseci 2000. godine ukupan prihod radio televizije Srbije pa nije dostizao često ni 1 000 000 maraka. 1 000 000 maraka. I sve to vreme smo obnavljali ono što je u toku rata porušeno. I sve to vreme ljudi su primali plate. I niko nije čuo ni od Dragoljuba Milanovića, ni od bilo koga direktora sa RTS-a da će da ugasi televiziju koliko mu država ne da pare. A to je gospodin Tijanić javno rekao, mislim. Samo onaka ne. Kakva je to razlika? Samo kad su u pitanju firme ili kuće medijske na koje je bio on i ja, mislim. Kako je moguće imati dovoljno novca ako imate 1 000 000 maraka mesečno, a nemati dovoljno novca ako imate 5 puta više? Pa ne znam. Jeste vi to imali možda mnogo male plate? Pa imali smo plate gotovo iste ili veće nego što imaju novinari na RTS-u danas. E, onda odlazio više novca. Ali ja nisam imao platu 1 000 000 dinara ili 700.000, 800 i moji urednici nisu imali po 400, 500.000 ili 300.000. Nego su imali možda 20-30% veće od svojih novinara. To je bila suštinska razlika. Hoćete da kažete da je ondašnja RTS bila ekonomičnija i štedljivija od... Pa naravno. Morala je da bude i bila je. Znači, nikad mi nismo kukali, niti se žalili na državu ili na bilo koga što imamo ni male plate i što imamo jako ograničena sredstva. Jer smo se snalazili onim što imamo. Znali smo u kakvoj situaciji država i narod, mislim. I morali smo da delimo tu sudbinu. I delali smo sudbinu. Jedino što sam ja mogao kao direktor da uradim za ljude s kojima sam radio i koje sam voleo. Znači, sam znao da pošteno rade svoj posao. Što bi rekao naš narod, da dirinče i crnče gotovo od jutra do mraka. I da su izloženi svakakvim pljuvanjima i neugodnostima zbog toga što rade. Ogromna većina po uverenju. Bilo je nekih što su možda radili što su mislili da moraju. Ja sad ne znam mnogo takvih, ali možda je bilo. Ali uglavnom su svi tamo radili jer su pošteno radili svoj posao. Mislim, niko ih nije terao ništa da rade poti svoje savjesti. Ako nađete jednog čovjeka, jednog, koji će da vam kaže da ga je Dragoljub Milanović ili bilo koji njegov urednik terao nešto na silu da uradi i da potpiše, onda znajte da laže mi se. A ja se nadam da ga nećete nikad naći. I druga ogromna razlika, znači, Radio Televizija Srbije u moje vreme bila državna televizija. Znači, televizija koja je šef bila vlada Srbije. Vlada Srbije je postavljala na konkursu, ali ona postavljala i direktore i upravni odbor i sve. Ja nisam bio podređen upravnom odboru, niti upravni odbor bio meni. Svaki imao svoja zaduženja i znalo se šta ko radi. Znači, mi smo bili državna televizija. Imali smo program koji nas je obavezivao ne samo da pratimo politiku vlade i njeno delovanje, nego da to podržavamo. To je pisalo u programu. Slično je pisalo u statutu. Znači, mogo je Dragoljub Milanović da kaže, pa znate, mene se ne sviđa ovo. Nikomu nije branio i da da ostavku i da ode. Ako bi došao gospodin Perić na to mesto, on bi morao da radi kako mu piše tamo i što se u njega tražili, bi takođe otišao. Ali naravno, u satanizovanju Radio Televizije Srbije u to vreme svi su se pravili kao da to ne postoji, kao da je to stvarno neki javni servis ili čak i javni servis ima svoja prva
neka zaduženja kojih se, koliko vidim danas, mnogo ne drži, mislim. I on prvo mora da pomogne vladi da sprovodi svoju politiku za koju su ga građani i birali i ovlastili tu vlast da to radi, jel tako? Koja je svrha državnog javnog servisa, srpskog javnog servisa? To da pomogne vlasti da radi bolje i da je kritikuje ako treba, naravno. Hoćete reći da je televizija i onda i danas bila režimska i da je njena uloga zapravo da podržava sistem i vlast? Onda je bila režimska, a danas se ne zna čija je. Zapravo ja, što se mene tiče, znam, ali ne bih da govorim o tome. Zašto ne biste da kažete? Ne bih, mislim, ne bih zbog armije ljudi koje tamo radi, mislim, stvarno ne bih. To verovatno i vidite vi, mislim. A evo, što mogu da vam kažem? Pa, nema svoju kancelariju na RTS-u vlada Srbije. A znate ko ima? Ne znam. Pa ima OEPS ili Evropska unija, mislim. Eto, ako ne znate, ako sam ja pogrešio, možda vi pitajte, pa možda verovatno će vam odgovoriti. Vi ste počeli da se bavite novinarstvom za vreme studija, je li tako? Da. U Prištini vaše prvo angažovanje je bilo još dok ste bili student, 1975. ako dobro pamtim, kad je počeo da radi program televizije Priština. Da. Na srpskom jeziku. Da. Posle toga šta ste radili? Posle toga sam bio dopisnik politike Ekspres iz Prištine i onda sam kao prešao u redakciju. 80. godine sam prešao u redakciju Politike Ekspres u Beograd. Nemojte mi zameriti. 75. ste imali 27 godina. Da. Sa 27 godina ste još uvek studirali filozofski fakultet. Ne. Nisam rekao. Nisam hteo da ulazim u te detalje. Ne. Ja sam filozofski fakultet završio 74. godine. A imao sam, znači, 26 godina. Nisam imao... 75. idete u vojsku? 75. odlazim u vojsku, odmah posle vojske prelazim u Politiku Ekspres. I 80. dolazim u Beograd. A mislio sam, kad sam odgovarao na to pitanje, prvo sam ja još jedan list, ja sam pravio i učestvovao u stvaranju radiotelevizije Prištine sa drugovima, kolegama, Albancima. I učestvovao sam pre toga u osnivanju studentskog lista Bota Ere na albanskom, a Novi svet na srpskom. Pa sam prvo tu kao student radio. Zato nisam hteo da ulazim u te detalje, ali eto. Gde su vam danas kolege sa kojima ste osnivali televiziju i BOTR-e? Govorim o albanskim kolegama. Je li ih znate? Je li zauzimaju neka mesta ili su sklonjeni svi sa političke scene zato što su bili bliski ondašnjim jugoslovenskim vlastima? Uglavnom, koliko vidim, nema ih. Samo u to vreme, kad je pokretan Novi svet i BOTR-e, predsednik omladine Kosova bio je Azem Vlasi. Znači, bili smo kolege. On je studirao prava, ja sam studirao književnost i srpski jezik. I znamo se još iz tog vremena. Znači, eto, on je u autu tamo. Mislim, nije u nekoj ljubavi s albanskim vlastima, ali nije ni u ratu. Mislim, eto, koliko znam. Ne mogu sa... Jedan moj kolega je mrtav. Neki su živi. Neki su živi, ali ne znam šta je sa njima, mislim. Čime ste zaslužili od dela kolega beogradskih novinara izvesnu vrstu nipodaštavanja koja se očitovala u izjavama koje su imali o vama? Pokojni Slavko Ćuruvija je, pričamo o vremenu pre bombardovanja, pre rata, je izrekao jednu prilično neukusnu rečenicu rekavši da ste vi mali zarozani s Kosovo iz Brkovi, koji nije umeo da napiše tekst. Pomenut ćemo taj tekst kasnije, kojim je kritikovan Buca Pavlović u vreme one čuvene osme sednice, nego je to umesto vas uradio Žika Minović ili verovatno neko drugi. Ili recimo da vas kolega iz Glasa javnosti nazove Ljalja Siroče. Čime ste se to izdvajali ili čime ste to možda smetali momcima stasalim beogradskim koji su to vreme radili u redakcijama? Jesu li vam zavideli zbog nečega? Pa da su zavidjeli, sigurno jesu. Čim sam se ja, kako oni kažu, domogao takvih hrkova kao vrha političke vlasti u Socijalističkoj partiji Srbije. Ja sam se iznenadio kad sam vidio ovu Ćurovinu rečenicu. Pa ja tu nisam vidio. Znači, ja tu nisam vidio. Ali vidio sam neke druge, slične, mislim. Tako da, a to ni podaštavanje, naravno, verovatno, potiče iz tih kafana iz Beogradskog kruga dvojke, gde
se po ceo dan sedi i pije. Ja sam se po tome izdvajao. Niste došli u novinarstvo i državne bezbednosti, recimo, ne, kao što je... Ne samo što nisam došao, nego što se ja sam izbjegavao da se družim čak i sa ministrima bezbednosti, policije i to. Pa su mi, iako su mi bili drugovi, mi smo zajedno u vlasti, zamerali. Nisam teo da idem ni na te svečanosti, nisam teo... Jer šta bih ja kao novinar tamo tražio, gubio vreme kad sam ja morao da budem na televiziji, da radim svoj posao ili da se družim sa ljudima s kojima ja volim, koji su mi prijatelji, rođaci ili tako mislim. Znači, i po tome sam se stvarno izdvajao. Druga stvar, vjerojatno mi je smetalo što sam ja bio, eto, on nije mogao da izdrži da kaže da sam s Brkovi iz Prištine. S Kosovo iz Brkovi. A ne znam odakle je došla Ćuruvija, mislim. Po tom prezimu bi ja mogao da zaključim odakle, ali oni su se svi smatrali najčistijim Beograđanima, kosmopolitama. Ja nisam. Ja sam iza sebe jedan mali, običan čovjek, mislim. Da znate, tako se ponaša, mislim. I vi i ja smo rođeni na selu. Ja sam rođen u Mionici, vi ste rođeni u Tmavi, je li tako? Mava je selo Kuršumlijsko. Istina, i Tijanićevi nisu daleko. Oni su iz Ivan Kule, koja je također pripada opštini Kuršumlija. Jeste, samo moje selo, recimo, Pitomo, lepo je to. Ivan Kula je najzabačenije selo možda u Srbiji, mislim. Čak nije Ivan Kula, čak se i drugačije zove, ne mogu da se sjetim. Znači, čak zaselak Ivan Kula, mislim. Znači, eto, samo on je bio svetski čovjek, znači ja nisam. Sjetite se odrastanja i sjetite se mladosti. Otac Radoje, majka Nada, je li tako? Vi ste mali, živite u selu. Jeste li mogli očekivati, kako ste videli sebe u budućnosti, jeste li mogli očekivati će jednog dana biti najmoćniji, jedan od najmoćnijih ljudi u našoj zajedničkoj domovini, ili ste mislili da ćete završiti svoj život ili da ćete ga provesti negde u okolini Tmave? Pa ja ću sada vam kažem, nažalost nisam imao priliku da živim dugo u Tmavi. Živao sam kao beba. Dve godine i već od dve godine moj otac se preselio u Rašku. Zapravo čak ne u Rašku, nego u mesto koje se zove Brvenik. Nekad se zvalo Vojvoda Stepa. Brvenik, to je... Opet selo? Opet selo na 9 km od Raške. Tu je manastir Pavlica i manastir Stara Pavlica. I ja sam tu proveo te prve dečačke godine, kasnije u Rašku, te prve mladičke godine i dečačke. Tako da je to moja... Moja mladalačka ljubav, tako reći, teško mi je da kažem i drugi zavičaj. Ja imam dva zavičaja, imam Toplicu, imam Rašku. To su moje i Srbiju, naravno, majku Srbiju, koju volim isto kao što volim sebi i svoju decu. Dobro, osnovnu i srednju ćete učiti u Prištini, je li tako? Osnovnu školu ne. Osnovnu školu sam učio u Raški i završio u Raški. Prva dva razreda gimnazije sam završio u Raški. Onda se otac preselio u Prištinu, ja sam treći i pola četvrtog razreda završio u Prištini, a poslednjih 2-3 meseca u Kuršumliji sticajem okolnosti, mislim, i diplomirao sam u gimnaziji Kuršumlijskoj. Ja se nadam da niste napravili prevelik problem, pa su vas zbog toga prebacivali iz škole u školu. Ne, sebi sam napravio, pa sam se sam prebacio, mislim. Mladost, ludost, mislim. Nisam istiran ni to, nego bacio sam neke svetske, nisam teo da delim i izašao i otišao, pa su me tražili 2-3 dana roditelje dok me nisu našli gde sam otišao, mislim. Krenuli ste putem koji su išli Tom Sawyer i Huckleberry Finn, je li tako? Izgleda. Pokupili ste se i otišli u prirodu. Yes. 1989. godine postajete izvršni sekretar Centralnog komiteta Saveza komunista. U tom trenutku vi radite u Politici Ekspresu u Beogradu, je li tako? Preselili ste se u Beograd. Izvršni sekretar zadužen za medije. Za medije. Napuštate novinarski posao, je li tako? Da. I postajete politički profesionalac. Da. Oni kažu komesar, mislim da. Ko kaže? Pa u javnost to tako kaže, mislim. Kako ste doživjeli taj moment? Je li to bilo... Bolje da ga nisam doživio, mislim. To me zanima. To je najjaloviji, najgori deo moje, ne samo profesije, nego mog života, mislim. Najdosadniji, eto, da ne budem baš mnogo surov prema sebi i prema partiji koja me tamo dovela. A nije bio uspon u hijerarhijama vlasti? Pa kakav uspon? Mislim, dobro, to vodilo se kao uspon, ali za mene je to bila katastrofa. Nisam imao nikakve sklonosti ja za taj posao. Volao sam posao koji radim. Molio sam, i što kažu moji seljaci, i kumio da ne idem tamo, ali morao sam da odem, mislim, nema kod. Pritisli su me prijatelji, pritisli stranačke kolege. U sukobu koji se dešavao u Srpskoj partiji krajem 80. godina, vi ste bili na strani Miloševića zajedno sa
većinom ljudi koji su u to vreme bili angažovani u partiji i u medijima, je li tako? Pretpostavljam da toj činjenici možete da zahvalite. Neko reče, govoreći o vašoj novinarskoj karijeri u politici, da ste bolje od samih mnogih političara znali šta će oni reći i misliti, pa ste to mogli i da napišete umesto njih. Jeste to imali sposobnost predviđanja ili se prosto partijska linija je bila toliko jasna da se mogla sagledati? Ja sam bio politički novinar, mislim, ja sam samo to radio. Znači, tu, ako hoćemo pošteno, nije bilo razlike između mene kao nekog političkog bića, kao novinara i kao izvršnog sekretara. Samo što sam ja, što je meni, imao sam sklonosti novinarske, a ne partijske, birokratske. I to je onda mene ubijalo tamo. Nisam imao nikakve ambicije da to dobro radim. Jednostavno, prosto rečeno, nisam to znao da radim. A ovo sam, mislim, znao. I ovo sam volao da radim i radio sam, eto, tako da ne znam kako drugačije da vam objasnim. Danas većina ljudi u Srbiji u vama gleda negativca. Stvorena je klima u kojoj ste vi omražena ličnost, nezavisno od vaših ličnih kvaliteta, osobina ili tako dalje. Hoću da vas podsjetim na jedno američko istraživanje iz 50. godina, radio ga psiholog koji se zvao Ash. Amerikanci su ustanovili, znači polovinom prošlog veka, da će većina ljudi pristati čak i na očiglednu glupost, na nešto što je potpuno apsurdno, što i oni vide da nije tačno. Samo ako je to neki drugi deo ljudi smatra za ispravno i tih drugih ljudi ima dovoljno. A da će se uvek većina ljudi prikloniti vlastima. Kad su vas postavili za izvršnog sekretara zaduženog za medije, jesu li možda imali u vidu, jeste li vi imali u vidu da su medije izvanredno sredstvo za manipulaciju? Znači, ne samo za informisanje. Da li se računalo još onda, u 80. godinama prošlog veka, da li se računalo pre toga, na to da treba imati svoje ljude u medijima, da bi se mogla preko njih proturiti i ona verzija stvarnosti koja možda ne odgovara istini? Kaže, pitam vas sve ovo zato što mi se čini da ste vi danas žrtva upravo te veštine koja je do kraja razvijena u medijima, da se medijima manipuliše i da se stvaraju predstave onakve kakve odgovaraju bilo vlastima, bilo zabojevačima. Izvinite zbog dužine pitanja. Pa, ja moram da priznam da nisam mislio da radim u profesiji koja manipuliše, nego da sam radio u profesiji koja informiše i koja treba da informiše. Ali naravno da sam znao, recimo, ajde da se vratimo, to je bilo vreme socijalizma, da neke kažu komunizma, ja ipak nisam mnogo zakačio tog vremena komunizma, mislim. Ali socijalizma, da, i samoupravljanja najviše. Znači, bilo je tu, znači, kontrole medija. Ne da je bilo, nego, znači, mediji su bili pod kontrolom. Ali, rekao bih da je partija ta, zvala se Savez komunista, u odnosu na sve ono drugo što ja znam u svetskoj istoriji, posebno u istoriji tih političkih partija, da je partija bila pametna, da je ona ipak znala šta treba narodu govoriti i kako to da se radi. Tako da više je bilo demokratije u okviru Saveza komunista, ja vam to govorim iz iskustva svog, nego danas u ovom višepartijskom sistemu. Ja sam u to ubeđen. I to vrlo ozbiljne. Kad su u pitanju medijske manipulacije, možete da uporedite ondašnje vreme i današnje vreme. Kako ja to doživljam i sa današnjeg aspekta i ranije. Onda, znate na šta su se svodile manipulacije? Ne na zabranu, nego na prećutkivanje i na uskraćivanje prave informacije u nekim događajima, u nekim možda kriznim periodima. Naravno da niste mogli sve da objavite. I to sad ja bi bio budala ili lud ili lažo. Da vam kažem da nije tako. Ako je to manipulacija, verovatno i to jeste, ali ne tako drastično i ne tako spinovanje kao što je danas. Niste svesno lagali, to hoćete da kažete? Nikad. Niti sam bilo kad koga na to... Ne pitam vas lično, nego pričamo o tom vremenu. Ne. Nikad nisam lagao. Jedino što, naravno, često nismo govorili sve što znamo, mislim. Jer je procena bila ili vlasti za koju sam radio, ili opšte prihvaćena stvar da to nije u interesu države i naroda za koga radim. Pokušajte da se setite. Da li je malo prepomenutom Buci Pavloviću bilo uskraćivano pravo, recimo, da se čuje i njegova verzija istine ili da on odgovori na ono što ste mu vi napisali olako izrečene ocene gospodina Pavlovića, Buce Pavlovića, je li tako? Ne sećam se tačno imena. Ponovo, ovo vas pitam ponovo zbog poređenja.
Znam sigurno da ni vama, ni vašoj supruzi, a ni desetinama vaših kolega, u vreme posle petooktobarskih promjena, nije dozvoljeno da odgovorite ni na najopakiju stvar ili na najveću neistinu koja je o vama izrečena. Pa vas u stvari ponovo pitam, nije li to u stvari započeto još onda? Zar nije onda i vaša generacija u onoj državi ponekad svojim političkim protivnicima uskraćivala pravo da odgovore, da se, na ono čuveno novinarsko pravilo da se čuje i druga strana? Naravno da je bilo toga, ali kad je u pitanju Vuca Pavlović, ja ne znam da je to bilo, mislim da nije, jer je on pisao i knjige. On je pisao knjige o stavovima za koje se zalaže. Znači, ja mislim da je on da je on čak odgovorio i na ono što je Ekspres njemu zamerao. Znači, i tu ja se ne sjećam, pomislio sam da vi pamtite. Ne bi mogao Ekspres ni da mu uskrati to. On je u tom trenutku bio predsjednik Gradskog komiteta Saveza komunista Beograda. Znači, bio je najviši državni funkcioner. On je izgubio jednu političku bitku sa Stomolićem. Na najdemokratski način. Na svim sjednicama na koje su neke su snimane na televiziji. Znači, ja. Ali da vam sad kažem, koji je problem bio sa Vucom Pavlovićem? On je to radio. Znači, on. Znači, nisam ja radio kao novinar, niti je radio moj glavni urednik ni moj direktor. Nego su oni bili članovi tih foruma, ali su oni dobijali... Ne postoji novinar koji ne voli informaciju. To vi to znate. Znači, informacija, vest, činjenica, saznanje do kod novina dođe, pa to je najveći pritisak. Kad kažem pritisak na svest čovjeka da to saopšti, da to kaže publici, da to kaže javnosti, da to kaže svojim novinama. Znači, to je strašan pritisak. Znači, ne može se to lako pobeći od toga da staviš u fioku. Ali postoje drugi koji se bore protiv toga. Vuca Pavlović je bio takav na komunistički, ili ajde da kažem socijalistički. Komunistički bilo je još Savez komunista. Aparatči koji je to radio. Znači, i to je bio problem. Ceo problem je nastao toga što oni su mislili da kosovski problem treba se rešava polako, zapravo nikako. Pošto sam ja bio izveštač, da kažem, bio sam politički novinar. Ja sam izveštavao sa poseta Stambolića, Markovića, na kraju Kosovu. Pa to je bila tuga da vi gledate, mislim, a ja Srbin. Zašto sam ja otišao sa Kosova 80. godine? Zašto sam otišao da vam kažem sa to? Evo, ne pitate me da vam kažem. Da bi vam ja pojednostavio tu situaciju srpsko-albanskih odnosa koji su tragični za srpski narod. Ja nisam mogao da gledam i da podnesem više tu neravnopravnost, nego poniženost Srba i srpsku i moju ličnu od Albanaca i od... Ali nisu Albanci krivi. Oni su se borili sve vreme za svoja prava. Nego, znači, samo poniženost, samo poricanje, samo ponižavanje. Nisu bili krivi Albanci, nego kriva moja partija, moja država, moj narod. Ja sam, nemam drugu. A u stvari, nijedno pravo ja nisam imao isto ili na istom nivou kao što je bio bilo koji, recimo, student Albanac i ja. Znači, ja kao student nisam imao ništa. Ali Azem Vlas imao sve. I ne samo Azem Vlas, nego armija njih, i stipendije, i stanove. I da vam ne pričam šta sam ja to sve gledao svojim očima. Ja sam morao odavljati sa Kosova. Nikome ja nije otero s Kosova. Nego otravamo situaciju. Znači, ne može čovek normalan više da podnese da gleda i da doživlja to šta se sve zbijao oko njega, mislim. A nemaš drugu državu. I šta sobstvena država doživljava, dozvoljava da se radi njenim građanima. Eto, nije bitno sad kako se oni zovu. Da li su Srbi, da li su Hrvati, da li on, znači. Vuca Pavlović je u ono vreme ukazao da se lako može desiti da se među Srbima probudi toliki stepen nacionalizma i šovinizma koji će završiti bratoubilačkim ratom. Misli na braću iz bivše Jugoslavije. Ispostavlja se s ove distancije da je on bio u pravu, a da mi koji smo u tom trenutku bili protiv njegovih političkih stavova ili koji smo u njemu gledali samo izvanrednog stilistu, čovjek je veoma lepo pisao i izražavao se, da smo mi u stvari bili u zabludi. Niste bili u zabludi, nismo mi bili u zabludi, nego je, ja bih rekao da je on bio u zabludi, a to je najmanje što mogu da kažem. Čovjek je sad pokojni, nema smisla, mislim da govorim neke teže stvari. Njegova prognoza se obistinila, stvarno se sve završilo. Jeste, ali zašto se ta prognoza obistinila? Recite. Pa zato što se Vuca Pavlović, što se Srbi i dan danas ponašaju, ceo svet, kao da je Srba bilo 100 miliona u Jugoslaviji, a ovi drugi dva. Pa da su Srbi njima radili stvarno svašta i življavali se na njima, a činjenica je
tragična po Srbe. Srba je u Jugoslaviji, znači i u posljednjem trenutku sve vreme je gotovo. Ali tih 90. godina bilo 32-3%, nekaj je bilo, ja da kažem, 35%. Znači, samo trećina. Ostalih je bilo, znači, dve trećine. Jesu li neki bili sa Srbima ili su na kraju bili svi protiv Srba? Uzmite i Crnogorce, pa neka bude i sa Crnogorcima, pa ko je bio još. I uzmite i Srbe u Bosni. Ali ne mogu da uzimam Srbe u Crnoj Gori u Bosni, jer u Srbiji nije bilo 100% Srba. Je li tako? Znači, kako god okrenete, bilo je, znači, i brojčano trećina Srba u Jugoslaviji. Svi ostali su bili protiv Srba. Zapravo, Srbi se sve vreme bore protiv većine i protiv majorizacije većine kad su oni u pitanju. Mislite da se rat nije mogao izbeći? Pa, nezavisno od položaja. Pa, kako da se izbeći? Šta imam da mislim, gospodine Periću? Ili je Tuđman rekao za govornicom da nije bilo rata, ne bi bilo Hrvatske? Da su oni hteli rat, a bez rata nema Hrvatske. Jer onaj Mesić rekao da je ispunio svoju dužnost. Jugoslavije više nema. Vidio sam Tuđmanov snimak. Ne treba da mislim ništa, verujte, nego nama prodaju sve vreme. Vidio sam Tuđmanov snimak u kome on od reči do reči kaže rata ne bi bilo da ga mi nismo hteli. Eto, znači sad ste citirali tačno. Hvala vam. Vratit ću se posljednji put na Aleksandra Tijanića. U tom posljednjom intervju on izgovara rečenicu u kojoj kaže ja mislim da Kosovo treba prodati. Ko kaže? Aleksandar Tijanić, znači u svom posljednjem intervjuu pre smrti, kaže da misli da Kosovo treba prodati, da Srbi više prosto nemaju mogućnost da njime ponovo ovladaju, prosto srpsko je prošlo, albansko je došlo. Pa je otišao onda u te prodate dečane kao da se ispoveda Bogu, ali tako? U koga nije ni verovao, verovatno. Ali ne, vraćate me samo njega, ja stvarno ne znam. Vi znate zašto vas ovo pitam. Zapravo, pitanje se ne tiče Tijanića, tiče se toga šta vi mislite kako se može završiti ili kako Srbija treba da pristupi ovom završnom rasplitanju Kosovskog Gordijevog čvora. Imamo Tijanićevo da ga je trebalo prodati, mirno se znači dogovoriti i uzeti novac u zamenu za Kosovo. Šta vi mislite? Ja mislim da, kao što misli svaki srpski normalan seljak, sve što ti neprijatelj traži, nemoj da mu daš. Ako ti ga otme, neka otme. Sve si uradio da budeš čist pred sobom i pred Bogom, mislim. To mislim. Kad kažete neprijatelj, na koga mislite? Pa, šta ima opet da mislim? Zna se ko su nam neprijatelji. Oni koji nam tražu da im damo svoju zemlju, oni koji nam traže da im damo svoju vodu, oni koji nam sve uzimaju, a kao daju nam da nas uvedu u neki svoj svet koji propada nas. Samo sam hteo da budem siguran da ne mislite na Albance, odnosno na Šiptare, nego da mislite na one koji stoje iz Albanaca. Naravno. Je li tako, a ne na... Pa naravno. Albanci su na kraju ispali žrtve. Kakva mi je to sloboda sa Bond stilom, koji zauzima gotovo, malo se šalim, pola Kosova, mislim. Za par nedelja, gospodine Milanoviću, bit će punih 19 godina kako je iz Jadranskog mora sa desantnog velikog broda američke mornaričke pešadije poleteo avion Harrier sa američkim pilotom po naređenju američkog generala Westleya Clarka uz odobrenje američkog predsjednika koji je u noći između četvrtka i petka 23. aprila bacio najmanje jednu bombu na RTS i izazvao smrt, odnosno ubio 16 vaših kolega i koleginica iz RTS-a. Ovo je zapravo glavni razlog, znači, što smo danas ovde. Zbog tog događaja vi ste proveli 10 godina u zatvoru. Sa ove distance, 19 godina od tog događaja, kad znate da ste proveli u televiziji 8 godina, a 10 godina morali biti u zatvoru zbog tih 8 godina u televiziji... 9 godina sam, gotovo 9 godina. Kajete li se? Kajete li se za bilo šta što ste uradili ili što niste uradili? Ili da li biste sad nešto ispravili od onoga što je moglo da se ispravi, a da se događa i drugačije završe? Pa kad bih gledao samo svoju poziciju i svoj interes, naravno da bi ja mnoge stvari drugačije uradio. Ne, nemojte samo svoje. Ali kad uzem sve u obzir, i sebe, i porodicu, i zemlju, i svoj narod, naravno da se kajem što još, samo što nisam mogao još bolje da radim. Jer naravno da znam da sam i greške činio. Ali ne za one za koje me moji neprijatelji osuđuju, mislim. Znači sve to zbog čega sam robio, pošto nikad tako nisam govorio o sebi, čovjek koji drži do sebe ne treba ni da govori da li se nečim ponosi ili ne, mislim. To je ono što je posljednje. Ali s obzirom da je bio rat i da je moj narod bio napadnut i moja država, ja ako čime mogu u svojoj
u svojoj profesionalnoj karijeri da se ponosim, to je radom u vreme rata, svojim radom na Radio Televiziji Srbije, mislim. Znači, i time se stvarno ponosim. A još se više ponosim držanjem i radom svojih kolega, novinara, radnika, koji su stvarno svojom dušom, znanjem, pa i telima branili svoju zemlju i onda gde su u tom trenutku bili, gde su se zatekli, gde ih je njihova vrhovna komanda odredila da budu, mislim. Ne znam šta bih vam drugo rekao. Druga je stvar što u mom srcu je duboka rana koja nikad neće zarasti, mislim. Kako god okrenete, ja tih 16 ljudi nosim na svoje duši, ja sam njima bio direktor, oni su verovali mene, mislim. Ja sam njih voleo i tu tugu, taj bol nikad niko ne može ničim da ulaži, mislim, ja. Narod koji ste malo prepomenuli, za koga rekao ste da ste učestvovali u njegovoj odbrani 1999. godine, u njegovo ime je doneta presuda, pravosnažna sudska presuda, kojim ste vi proglašeni za čoveka koji je odgovoran za smrt ovih ljudi. Je li taj sud zbilja govorio u ime naroda? Je li to tako doživljavate? Dalje ga bilo, naravno, da ne doživljavam. Jer i znam da nije tako. I znam da oni koji su naredili to, da oni znaju šta su činili, koji greh čine. Jedino im je opravdanje da su i oni u tom trenutku mislili da rade za neko dobro narodu i državi. Znači, oni koji su naredili suđenje, je li tako? Da, pre svega mislim na Đinđića, naravno. Mislim, eto. Znači, on je nečiste savesti poginuo, mislim. Ako ništa drugo zbog toga, mislim, jer znao je šta je uradio meni i znao je šta je uradio Miloševiću. A to nismo u pitanju ni ja ni Milošević, nego u pitanju Srbija. Takve dve sramne stvari, bilo ih je još, ali pošto se bavimo time, da vam samo kažem. Nije smrt Miloševića i sudbina Miloševića njegova tragedija. Naravno da je tragedija njegove i njegove porodice, nego srpska tragedija je bruka. Jedan šamar i pljuvačka na obrazu Srbije, koja ne znam kako može da se opere. Vjerovatno, kada je Milošević u pitanju, nikako. Kad sam ja u pitanju, možda može malo da se skine ta pljuvačka, jer sam ja ubeđen da će jedna vlast, neka vlast kad tad i svojih pobuda, poštenih, nacionalnih, patriotskih, državnih, morati da poništi tu sramnu presudu protiv mene. Ja sam u to uveren. Ja možda neću to doživjeti, ali ako budem imao potomstvo malo dugovečnije, pošto već sad imam, ako i oni nastave, pa budu imali svoju decu, ja mislim da će neki moj potomak doživjeti, mislim. I sa tom ću mišlju umreti. Branite Slobodana Miloševića. Ja pretpostavljam da nisu razlozi lične prirode. Vi niste bili... Ima i ličnih, naravno. Bili ste prijatelji? Pa znate kako, ja nisam bio porodični prijatelj sa Miloševićem, ali na kraju sam mu bio možda jedan od retkih pravih prijatelja, mislim. A njega sam doživljavao pre svega kao predsednika, ali i kao prijatelja, mislim. Jer je on mnoge neprijatnosti zbog mene morao da progute, naravno, slušajući ko zna kakve sve priče o meni, ogovaranja i podmetanja. Kada ste ga upoznali? Upoznao sam ga negde, ako se dobro sećam, pa možda 82. treće godine. Možda malo pre, ali... Ako mislite lično, tek negde 85. godine, možda dve godine pred osmu sednicu, koja je bila 87. tako? Da. Znači, lično, tad. I to došlo je u našu redakciju, ovako privatno, pošto je Slobodan Jovanović bio izvršni sekretar u gradskom komitetu, gde je on bio predsednik. Znači, možda je bila i šesta, malo peta, šesta godina. Ako se dobro sjeća, moguće... Ali nema veze, znači, treća, četvrta, peta... Koliko ste ga često sretali u posljednjih 10 godina? Vrlo često, a telefonom gotovo svaki dan. Telefonom gotovo svaki dan? Neki put i više puta, pa da. Je li to znači da ste dobijali instrukcije od njega vezane za to šta ćete raditi na RTS-u? Vi ste obavljali dužnost glavnog urednika od 1992. do 1995. Je li tako? Od 1995. nadalje ćete biti generalni direktor. Koji može biti razlog da se vi čujete skoro svaki dan sa... Pa razlog je taj što sam... Prvi što je to bila stvarno državna televizija, mislim. I što je on najčešće imao primedbe, naravno, kao gledalac.
Ali najbolje kao gledalac i kao predsjednik države. Ne, zanimljiva stvar. Ovo u stvari govori dobro o vama, jer da je imao primjedbu samo jedan put, to bi značilo da ste se vi potpuno povinovali i da mu je televizija legla. A on se, znači, žalio stalno. Pa gotovo stalno. Mislim, gotovo stalno. Naravno, ja sam se... Jer se žalio i posljednjih dana svoje vlasti. Pa dobro, tu se već nije posebno žalio na televiziju, ali tu se ništa nije žalio. Mi smo na kraju bili stvarno baš prisni prijatelji. On često mi nije dozvoljavao da idem, iako nije bilo nikako posla, ni za mene, ni za njega. Samo da, eto, sedimo i da pričamo nešto, mislim. Ali to su ti posljednji dani baš pred, recimo, pred snimanje tog istorijskog govora i tako, mislim. Između dva kruga izbora pre 5. oktobra. S jednom prilikom rekli da niste nikad upoznali nekoga ko je toliko se grozio rata kao što je to bio Slobodan Milošević. Da. Je li to istina? To je moja najveća istina o Slobodanu Miloševiću. Bilo mi je neprijatno često da to gledam i da slušam. Ja sam se plašio da će to na kraju krajeva morati da nas nađe, mislim. Ako je on pokušavao po svaku cenu da izbjegne. Pokušavao je po svaku cenu da izbjegne rat? Po svaku cenu da izbjegne rat. A u Srbiji posebno. Ako šta može sebi da kaže mirne duše da je to, to je to, mislim. Ali na nesreću znao je on bolje od mene koje su sve opasnosti se nadale na Srbiju. Sutra će biti punih 19 godina kako je vojni portparol NATO-a, David Wilby, inače čovjek je komandant eskadrile Britanskog ratnog vazduhoplovstva, poslao ili izgovorio ultimatum radio-televiziji Srbije na čijem ste vi bili čelu, tražio je da radio-televizija Srbije emituje 3 sata zapadnog programa do 6 sati uveče i 3 sata zapadnog televizijskog programa u udarno vreme posle 6 sati uveče, da ne biste bili bombardovani. Ovo je, čini mi se, taj sutrašnji dan, kad je ta godišnja, čini mi se da je to zapravo možda kritičan moment, kad su oni shvatili, kad su NATO sile ili zapadne sile shvatile da im je dogovorilo do noktiju, kad se njihova javnost počela buniti zbog onoga što su videli, zbog istine koje je prikazivala naša televizija i kad su zatražili da se zbog nečega, da se promeni stanje. Otprilike negde u to vreme Pentagon je već imao plan gotov za bombardovanje radio televizije Srbije. Te večeri, sutrašnji dan, uveče, Tatjana Lenard će izgovoriti onu čuvenu, svoj čuveni komentar, za koji se meni, kad sam ga čitao ovih dana, čini da je zapravo antologijski. Po tome koliko je suštinski tačan, ja ne vidim u tom jednom komentaru bilo šta što može biti problematično. Dan kasnije, 9. april, se dešava nešto što čini mi se da smo izgubili iz fokusa ili zaboravljamo. Oko 300 ljudi, novinara sa radio televizije Srbije i građana je napravilo oko zgrade RTS-a živi zid. To je još jedno ono jasan meta, target. Ako hoćete da bombardujete, bombardujete, ali mi svi stojimo iza toga. Jeste li učestvovali možda u pravljanju tog živog zida ili jeste li ga podsticali, jeste li ga organizovali ili je to bila jedna od spontanih stvari kao što su bile spontana ona okupljanja na mostovima, oni koncepti koji su se zvali inatski po mnogo čemu, koji su imali funkciju očuvanja morala, koji se zvali pesma nas je održala. Jel pamtite taj dan? 9. april 1999. Ne bih sad znao da vam ja kažem da je 9. Vidim da ste vi to dobro sagledali, videli. Znači, ne znam da je bio 9. april, da sećam se. Nažalost, nisam ja učestvovao u tome jer imao sam veće muke i probleme. I pre tog zahteva Wilbya i posle toga i tog dana. Ali znate ko je učestvovao, ko je to organizovao? Goran Matić. On je to... Ministar informisanja. Da, on je to. On je to organizovao. Ali posle 5. oktobra onda sam video komu je bio drugi, sa kim se on družio i sa kim je napravio firmu, mislim. Sa Montgomeryjem. E pa vidite vi sad kako... I onda ima more tih tak detalja koje ja sad saznajem. Ja jednostavno se čudim kako smo mi toliko se borili tako protiv te najsilnije mašinerije vojne, političke, kako da vam kažem, na svetu. Šta je sve... Ko su sve bili moji drugovi i šta se tu sve oko mene dešavalo, ja nisam znao. I to je moj jedan veliki problem. Možda sam trebao i time više se bavim, ali bilo mi je dosta moga posla. Pa, nažalost, nisam. Kako, jeste li ozbiljno razmatrali ovu ponudu Davida Wilbya? Pa, nažalost,
nismo ozbiljno razmatrali. Znali smo da to nama naravno ne pada na pamet. Jedino što nisam prvo mogao da verujem da on to priča, mislim. Čovjek je između ostaloga smenjen, verovatno, vrlo brzo posle toga. Znači, ja stvarno nisam mogao da verujem. Kao što nisam mogao da verujem kad je neki francuski nesrećni general rekao da će oni Srbima promeniti misao. Da će ih ubiti u gene. To je čak i Šej na drugi način rekao. Ali, nažalost, oni se sad svim silama trude i taj proces je u toku da oni promene srpske gene i srpsku misle, srpske navike. Nisu nam sve navike dobre, ali neke jesu, mislim. Imali smo jednog ministra u Đinđićevoj vladi koji je zagovarao koncept srpskog preumljenja, da Srbima treba promeniti um, preumiti nas, a onda će sve biti dobro. Tatjana Lenard, te večeri u 19:30 u dnevniku... Izvinite, inače, naravno da ja mislim da je taj komentar Tatjana Lenard antologijski i da može da posluži budućim generacijama srpskih novinara. Nažalost, ona je naravno doživjela tešku sudbinu, isto je progonjena, isto je pobegla da živi u Nemačkoj, mislim. Otišla je tamo, dakle su je bombardovali. Ili tamo je bolje nego ovde, mislim. Eto. A žena i nije Srpkinja, mislim. Jeste vi ste svesni da smo vi i ja u nekoj vrsti paralelne stvarnosti? Većina ljudi koji nas gleda ili koji su protekli godina razmatrali ovo, čuli su samo jednu jedinu uvek ocenu toga što je Tatjana Lenard napisala, a to je da je ona julovka koja je izazivala namerno, provocirala i da je možda čak i glavni krivac što su bombardovali, jer je rekla, mi smo u Takovskoj 10, znamo da ste vi zlikovci i da samo noću bombardujete, tu smo i čekamo vas. Šta je ona još napisala te večeri? Dajte nam samo 6 minuta, mi ćemo vama dati 6 sati, dajte vi nama samo 6 minuta da mi na vašim televizijama samo u tih 6 minuta emitujemo šta vi nama radite i kako ljudi u Srbiji stradaju i mi ćemo biti zadovoljni. Jel niste uticali na nju možda? Mada ne mislim da je to preterano bitno. Jel taj njen komentar bio stvar dogovora redakcijskog ili je bio potpuno autorski? Stvarno ga je ona apsolutno napisala, bio potpuno autorski. Jedino nije lepo zbog nje to da kažem sad. Jedino na čime sam dugo ovako bio zamišljen, da li tu posljednju rečenicu da ostavim baš tako. Jer, naravno, znao sam ja da je ona antologijska, da je ona suština u stvari. Da oni znaju s kim imaju posao i da smo mi takvi, pa samo da im to potvrdimo. Ali upravo zbog toga što znam čemu smo sve bili izloženi, da nama najveći neprijatelji su bili naši drugovi, braća, sestre koji nisu radili za Srbiju, nego su mislili da treba da rade za te koji bombarduju Srbiju. Oni to i danas pričaju, tako mislim. Znači, mi smo i danas krivi što je Srbija. Ja sam zato osuđen da mi smo krivi ja, Milanović, što je poturao radnike, a ne što su oni hteli da nateraju Srbiju da se ponaša kako oni hoće, mislim. Milošević je kriv što je izložio narod bombardovanju, a ne što je imao neprijatelje koji nisu zazirali ni od bombardovanja, ni od rata, ni od agresije, samo da ga nateraju, da ih sluša. To je ta naša tragedija nacionalna, mislim, ona je ogromnih razmjera. Ali sam ipak ostavio, mislim, ne zbog Tanje, nego zbog suštine. Znači, eto, kriv sam ja koliko i Tanja, mislim, ili više. Što sam mogao da izbacim, nisam. 14 dana kasnije doleteće onaj avion i bacit će bombe u kojima će vaše kolege izginuti. Sve vreme imam problem, semantički, kada čitam izveštaje ili tekstove o tom vremenu, zbog prečeste upotrebe eufemizama koji u stvari umanjuju značaj onoga što se desilo. O 16 poginulih kolega i o 16 ranjenih, takođe pored ovih 16 poginulih, govori se kao o nastradalima ili kao o poginulima, što oni naravno i jesu, ali postoji jedna još veća istina od te, a koja bude prikrivena upotrebom ove prve dve reči. Oni su ubijeni. Znači, oni su ubijeni u ratu, bombom. Na najzverski način. Bombom koja je došla iz aviona. Da li je moj utisak pogrešan? A znam da nisam usamljen u ovome, ali želeo bih da čujem vaše mišljenje. Nije li sve ono što se vama dešavalo zapravo pokušaj da se umanji ili da se prikrije odgovornost NATO pakta za ratni zločin koji je izvršen u noći između četvrtka i petka 23. aprila? Nije li sav taj trud koji je uložen u to da se kaže da vi niste sklonili ljude, iako je jasno da su mnogi drugi bili sklonjeni, da su stotine njih bili raspoređeni na druga mesta, da ih je bilo širom Srbije sa najboljom opremom
koji su čekali u slučaju da se nešto desi. Imate li taj utisak da zapravo je reč o spinovanju, o pokušaju da se prefokusira, da se promeni fokus javnosti i da se neko ko je u osnovi žrtva, a žrtva je ceo RTS, žrtva je naš narod, proglasi sa vama kao metaforom za krivca, za, ne za pogibiju, nego za ubistvo ovih 16 ljudi? Pa to je suština cele stvari, naravno. To je suština. Oni nam neće nikada oprostiti što su nas bombardovali. To malo da se šalimo ovako. I moramo mi da priznajemo da smo mi krivi. Jednog dana će morati da kažemo da to nisu ni bile bombe, nego ne znam šta mislim. Znači, oni i danas plaćaju ljude da dokazuju da nema mrtvih, da nije bilo ni 2000, da se ne zna ko je, da nije. Da je država kriva što nije utvrdila, mislim. Ali jedino NATO nije kriv. Jedino Clinton ne može biti kriv, ne može biti Wesley Clark kriv. Ne može Blair koji je, za koga Clinton kaže da ga je on te noći ubeđivao da bombarduje RTS i da je on pristao. Znači, čak i Clinton, takav kakav je. Znači, postoje i među zverima, postoje veće zveri od zveri, mislim. Predsjednik Svjetskog udruženja novinara izjavio je da je svega dan uoči bombardovanja dobio uverenje od Javiera Solane da RTS neće biti bombardovan. Da sedište neće. Inače, oni su RTS bombardovali stalno od početka. Rušili su objekte, releje, predajnike. To, znači, to je bilo normalno. Mi smo se s tim borili stalno, ponovo to podizali, popravljali. I to nije bilo. Oni sad i time manipulišu. I moji lični protiv, neprijatelji i ljudi koji rade za strane interese i to više ne kriju. Oni kažu da se znalo da će biti bombardovana televizija. Pa šta se znalo? Pa ona je bombardovana od prvog trenutka. Te noći kad je počelo bombardovanje, oni su bombardili televiziju isto. Znači, da li u Prištini, da li negde. Sljedeći dan su bombardili Novi Sad televiziju. Znači, ona je od početka bombardovana i to nije bilo sporno. Ali sam ja ipak stvarno verovao, verujte mi, Nadao se da oni neće sedište televizije koje znaju da su samo novinari, da su samo radnici, da se neće osuditi toliko zbog svoje javnosti. Nešto sam ja sad verovao mnogo. Malo jesam u neko zrno njihove vojničke časti. Što se tiče komandanata, oficira, ali političari nemaju te časti, tako da sam se toga pribojavao. Onako, da ipak to, ali mislio sam da neće zbog svoje javnosti smeti da poubijaju tako ljude koji samo rade svoj posao, mislim. I koji svetsku javnost upozoravaju da to što se radi nije dobro. Ljudi ginu. Ali su se oni usudili. RTS nije imao 16 samo poginulih, nego je imao 18, je li tako? Da. Još dvojica ljudi su poginuli, ali nisu poginuli te noći, nego su poginuli drugom prilikom. Kako to da o toj dvojici se ništa ne čuje? Kao da ta dvojica nisu branila, kao da ta dvojica nisu mogla ili trebala da budu sklonjena negde, da odu sa svog posla i da prepuste, da isprazne svoje radno mesto. Pa nisu im bili bitni, pošto prvo što nije imao ko za njima da kuka, tako kao što su kukali neki za ovima žena u crnoj, da ne govorim drugo. A drugo što im je bilo dosta i ovih 16, pa kaže, nisu ta dvojica bitni. To sam ja pitao tužioca, mislim. I rekao sam da me i za to optuže. Ali kolika je to, zašto je sam morao ja da budem žrtva? Da bi se pokazalo da NATO nije kriv, nego da smo krivi mi. Da je kriva Srbija, da je kriv Milošević, da sam kriv i ja, da smo poturili svoje ljude. Gde je tužilac, recimo, po mojom mišljenju, a ne po mišljenju, nego svaki pravnik kad se bavi time, imao neke osnove da, recimo, pokrene krivični postupak ili da optuži nekoga za izazivanje opšte opasnosti u toku rata. Pruga je, kao što znamo, legitiman vojni cilj. Je li tako? I kad je rat, taj ko pušta voz, on zna da on može biti, da će najverovatnije biti bombardovan. Znači, oni mogu uvek da kažu da među putnicima ima oružja, ima ovoga, ima onoga. Na kraju krajeva ne dozvoljavaju komunikaciju. Hoće da ti preseku. Znači, oni nisu podigli optužnicu protiv direktora ili predstavnika upravnog odbora, ne znam, železnice. To ih nije zanimalo, pošto to nema propagandnog efekta. Znači, tu tužilac nije radio što je morao da radi po zakonu, nego naravno morao da radi po želji oni koji ga na to ganjaju. Oni su pre toga, znači, odmah, nekoliko dana posle 5. oktobra, ukinuli presudu Vrhovnog suda protiv Clintona, Blaira, Wesleya Clarka i to. Jer su morali, nije Solana htjela dođe u Srbiju da ima osudu na 20 godina, presudu na 20 godina zatvora, naravno. Oni su to odmah
ukinuli i rekli su obrazloženje Vrhovnog suda bilo fino, lakonsko, zato nije nadležan bio civilni sud nego vojni. A donao, međutim, kad sam ja u pitanju, vidite kako je nadležan za iste bombe, mislim, za isti zločin, nadležan je itekako civilni sud. Da znate koje su to manipulacije, mislim, providne, ali džabe, narodu ti možeš u datom trenutku sve prodati. Samo da vidimo. Zamenik tužioca koji vas je procesuirao, koji vas je optužio i njegov šef su ljudi koji su isti taj posao radili za vreme Miloševića, imali su istu krivičnu prijavu protiv vas još od 1999. godine i nisu se usuđivali tako da je pokrenu. Pa osudili su ove. Nisu mene, naravno, nego su po toj krivičnoj prijavi su sudili ove. Sačekali su skoro dve godine sa prijavom koja je bila protiv vas, a jedan od njih, ako sam dobro čitao knjigu koju je napisala vaša supruga, je čovek koji je već imao krivičnu prijavu protiv sebe zbog Ibarske magistrale. Da, to je sve tačno. Znači, može se reći da je reč o ljudima koji su kompromitovani na više načina. Jedna stvar je ovde, čini mi se, nesporna. Nesporno je da su porodice ubijenih vaših kolega imaju više nego dovoljno razloga da se osjećaju unesrećenim, da pate, da osjećaju bol i tugu za svojima. Ono što je neobično i što treba dodati samo na ovo što sam upravo rekao, jeste da je njihova nesreća i njihova zaslepljenost zbog tragedije koje su doživjeli kao da je iskorišćena i preusmerena na mržnju prema vama lično, možda čak i prema članovima vaše porodice, samo da bi se znači sklonila pažnja i istina o tome da su prave ubice i da su pravi nalogodavci i krivci za smrt njihovih najmilijih zapravo oni koji se nalaze u Vašingtonu, Londonu ili Briselu. Kakav ste odnos imali ili još uvek imate sa porodicama ubijenih kolega? Pa sad nemam nikakav, samo što čitam i čujem ovako šta priča. Ja se ne iznenađujem, pošto sam ja otprilike znao, za neke, naravno, ne za sve članove porodice. Oni manipulišu time, ni dan danas nisu to članovi porodica svi poginuli. Znači, ne želim sad ja da govorim koliko njih nije na istoj strani. Pre svega iz pijeteta prema žrtvama, prema tim svojim kolegama. Stvarno mi je teško da govorim o tome. Ali ja sam prestao da se čudim i da se više bilo šta pitam. Znate kad, vi to vam vidim šta ste videli na radio televiziji uvedene, ali niste videli na RTS-u. Znači neke stvari. Sad ću da vas samo podsjetim. Možda ste gledali, a možda, verovatno niste. Na preskonferenciji, na tribini zapravo, na tribini povodom lobista NATO-a sa tezom da NATO treba, da Srbija treba da uđe u NATO. Naravno, tu su Jelena Milić i ne znam ko sve tu, žena u crnom, ali tu je i majka jednog od poginulih. Ne mogu da ih pomenjem ime. Ne želim da pomenjem ime. Ona, ja stvarno sam ostalo nemam. Ja ne znam kako stvarno ovo moje srce mene ne izda više. Ne znam zašto uopšte kuca. Jer to je moja bruka, naravno. Ja sam Srbin, ja sam građanin ove zemlje. Ona kaže ovako. Zalaže se da Srbija uđe u NATO. I kaže majka ubijenoga. Majka ubijenoga. NATO bombardovanje. Da. I kaže da bi njen ubijeni sin bio srećan i spokojan da Srbija uđe u NATO. E, tako, to ona kaže. Znači, doslovno tako. I onda šta? Čovjek tu mora da zanemi. Ja stvarno nemam šta da kažem. Ja bih da pomogu našim gledalcima. Ja ću im otkriti da je u pitanju gospođa Živana Stojanović, Žanka Stojanović. I mislim da ja imam razumevanja i opravdanja za njen bol. Žena je izgubila petoro dece, s tim što je poslednje peto dete joj je ubio NATO. Znači, njoj je jedno dete umrlo brzo od virusne infekcije, dvoje dece je, devojčica posle toga je umrla od neizlečive bolesti, a dvoje dece je umrlo, blizanci su umrli greškom našeg čuvenog lekara i poslednje dete, jedino dete koje je uspelo da napuni 18 godina, koje je radilo kod vas u televiziji, je ubijeno. Samo da podsjetim, u pitanju je zaslepljenost. U pitanju je zaslepljenost i verovatno kad je neko zaslepljen, onda lako pristane da ga vode, pa i da ga vode u pogrešnom pravcu i da time možda čine i nepravdu drugim ljudima. Je li tačno da ste pokušavali da
pomognete porodicama, da ste imali plan da im ponudite materijalnu pomoć, posao preživelima i tako dalje, i da vam je rečeno iz vašeg najbližeg okruženja da i ne pokušavate i da vam to ne pada na pamet? Pa naravno da smo imali plan, ne ja, nego rukovodstvo RTS-a da, da plan za pomoć je odbijen. Da učini sve, samo da dozvolite, da učinimo sve da, ako uopšte može da se njihova situacija koliko toliko ublaži, mislim, taj bol i patnja, ali, znači, verovatno ne može, ali bakar da se kuća pokaže neku zahvalnost prema porodicama tih nastradalih radnika RTS-a. I mi smo, ne samo što smo planirali, mi smo nekima stvarno pomogli. Mi smo dva spomenika i podigli na zahtev porodice pored RTS. Znači, učestvovali u sahranjenju svakog, mada šta je tu, kod nekih nije imalo šta se sahranjuje, nažalost, odlete da su u vazduh, kao obična prašina, mislim. Međutim, neki članovi porodice su od početka zauzeli neprijateljski stav. Ja sam dobio pismo od jedne majke u kome je to bilo odmah direktna optužba da sam ja kriv, nije NATO, mislim. I kad je moj predstavnik, generalni sekretar, otišao na sastanak koji je bio u Radio Beogradu sa roditeljima, oni su ga odmah napali, gotovo su teli da ga tuku, mislim. Tu nije bilo prilike ni za kakav ozbiljan razgovor. Oni su počeli između sebe da se svađaju, pošto je bilo porodica koje nisu htjela baš da se ponašaju tako, neprijateljski. Jedna učiteljica koja je također poginuo muž, ona je ustala u odbranu, napada NATO i da brani kuće od koje je živao njen muž i njena porodica. Međutim, nju su za malo istukli. Ja mislim da je ona sve vreme, koliko ja znam, možda i danas doživljava neprijatnosti iste, pošto nikad nije svoj stav promenila. Prednjačili su u tome tri porodice. Ta jedna majka, ona od početka, kasnije se priključio otac, manje majka, otac jednog poginulog također, koji je radio u gradskoj skupštini, koji je čak, negde sam pročitao, rekao da je on znao da će te noći da bude bombardovana televizija. Zamislite, da je on znao, ali nije izveo sina. Za razliku od mene koji nisam znao, on je znao. I onda čovjek stvarno zanemi kad se suoči sa nekim činjenicama o ljudskoj prirode, o ljudskim karakterima, o ljudskoj... Ajde, neću da govorim sad nego naivnost, eto, da sad hoću da izgovorim tu reč više nego neko drugo. Opet kažem, iz pijeteta prema tom svom pomoć kolegi koji je poginuo. Ne mogu sada drvlje i kamenje bacam po njegovoj rodbini. Onda treća porodica se pridružila koliko kasnije, a i otac i majka te poginule radnice, nažalost, bila je devojka. Lepa devojka i dobar radnik, mislim. Oni su me molili da je sa izmeštene lokacije vratim u sedište RTS-a u Berdarevoj ulici Takovskoj. Znači, ipak je bilo i zaposlenih RTS-a na izmeštenoj lokaciji, kao što je lokacijama, kao što je od vas država tražila. Ne, naravno, i mi smo izmestili sve što smo mogli. Mi bismo možda u datom trenutku... I vi ste vratili na zahtev roditelja dete sa bezbednog mesta na mesto na kome će nastradati. Eto. Znači, nije bilo ni to, ali je izmešteno. Znači, nije bilo tu. Onda sam čuo da oni pričaju što su oni tražili. Sad njima treba neko opravdanje pred sobom, naravno. Snose oni sad neku odgovornost što su vratili dete tu. Onda kažu da su bili sigurni, čujte li ovo, da su bili sigurni da pošto sam tu ja, pošto moja žena, tu moja deca dolaze, naravno, svi su oni to znali, mislim. Ovo je moja žena, dežura, kao svi ostali, da je to najbezbedniji i da su je zato. I to je sve tačno. Ne samo što ja sam tu i što je moja porodica tu dolazi, nego što ja nisam znao bezbednije mesto i teže mesto koje može da bombarduje neprijatelj nego to. Tu je gimnazija u samu zgradu Aberdarove. Tu je dečije pozorište. Duško Radović. Tu je Dom pionira. Tu je crkva Svetog Marka. Tu je uz nju rusko podvorje, Ruske pravoslavne crkve. Mislim, najprometnije mesto. Stambena zgrada. Naravno, stambena zgrada je svuda oko. Znači, stvarno, najteže da bombarduje, da se usudi neko da to bombarduje, to je to mesto. Sve ostalo je lako, kao na dlanu. Te Sajan, te Košutnjak, ti planovi su pravljeni, naravno, pre 20, 30, 50 godina, kad niko nije sanjao da ćemo mi biti izloženi takvoj agresiji bombarduje od NATO, nego neke sasvim druge ratne operacije. I za to je to i pravljeno. I
Nisam mogao da dozvolim da odem na Košut, nego da mi jednom bombom pobije 300-500 ljudi. Ali meni sudija kaže, bitno je bilo da sam ja samo izmestio i da ne budem ja kriv, neka pogine i 500. Mislim, eto. Šta da vam kažem? Ne znam šta da vam kažem. Mislim. Ne volim uopšte da se bavim tom temom, ali eto, razgovaram. A, pomoć koju ste spremali ili bili spremni da date pa dobili su porodicama ubijenih? Pa dobijali su pomoć, naravno. Nije to bila neka velika pomoć, ali nije bila koliko su oni zasluživali, naravno, ali koliko se moglo, toliko se pomagalo. I dok sam ja bio i koliko znam i posle mog odlaska, posle dolaska nove vlasti. Znači, da li još dobijaju tu pomoć, ja sad to ne znam. Ali dugo su je dobijali i znam da su je dobijali. Neke sam ja lično zaposlio rodbinu od tih poginulih. Recimo, bio je na televiziji, da vam sad kažem moju muku, mislim, šta da... Znači, poginuo je i sin jednog od direktora televizije. Znači, sin u tom bombardovanju, jedan od direktora, znači, i taj direktor je znao svatao situaciju. Nije on bio protiv mene, mislim, koliko... Ma koliko bio, zamislite, jedan od dva sina pogine, mislim, i to u kući u kojoj on celog života radi i u kojoj mu i drugi sin radi. Znači, nije nikad izustio, naravno sam primio ja i njega i neke druge roditelje koji su htjeli. Međutim, vidio sam posle nekoliko godina da se njegov drugi sin opet obrušio na mene i na rukovodstvo tadašnje i tome se meto. Prema tome, to je stavljeno. Sin jednog od direktora televizije je poginuo u bombardovanju, što je možda najbolji dokaz da rukovodstvo televizije nije moglo da zna ili nije znalo da će biti bombardovano. Jer ljudi ne vide apsurdnost tvrdnje da ste mogli znati da je javljeno kad će televizija biti bombardovana, već u činjenici da nijedno vazduhoplovstvo na svetu to ne bi uradilo, zato što time izlaže riziku posadu aviona, jer će se odbrana koncentrisati onda na odbranu objekta koji će navodno biti bombardovan. Druga stvar je, ako je tačno da ste trebali biti prebačeni, izmestiti se u Košutnjak. Za tog trenutka Košutnjak također ne postaje mesto koje će biti bombardovano, jer njima valjda cilj nije bio da bombarduju Abredarevu, nego svako mesto sa kojeg vi radite. Njima je bilo cilj, to je Klinton rekao, da kazni mešinjerima, znači ne može da je kazni ako ne pobije ljude. Znači oni su mogli, meni veću, kad kaže meni, RTS-u da nanesu veću štetu, da ne pobiju ljude. Samo onaj antenski stup koji je uz zgradu, da su to srušili, to bi bila veća šteta i nevolja po televiziji. Tehnološka. Ne bismo mogli tako brzo da se vratimo u program. Ali ne, oni su htjeli da pobiju ljude. Oni su gledali. Znači, dok su ubijali ljude, dok su ubijali tog voditelja trećeg dnevnika, oni su ga gledali na ekranu. To je Kovačević, kolega, koji je također bio ranjen. Oni su ga, znači, gledali i bacili bombu na njega. Da znate koliko je to, kako je to bestijalnosti. Izreći ću nešto što možda spada u teoriju zavere. Pretpostavljam da ćete vi znati više od toga. Haško tužilaštvo je napravilo komisiju koja je trebala da proceni da li ima smisla ili nema smisla dizati optužnicu protiv onih koji su odgovorni za bombardovanje. Zaključak komisije je naravno očekivan da nema ratnog zločina u tome, mada je jasno da je prekršena Haška konvencija, protokol po kome je trebalo bombardovanje civilnog cilja najaviti, upozoriti civile do čega će doći. Znači, tu je već počinjen ratni zločin. Ali je zanimljiva stvar šta kaže u izveštaju te komisije koji sam čitao. Oni nisu sigurni u broju žrtava. Oni ostavljaju raspon od 7, brojka koja se tu pominje je 17. I sad idem na nešto drugo. 2007. godine Jelena Milić je u jednom intervjuu reći bitnu stvar. Izgleda da vojska ne da pristup dokumentaciji koja je sastavljena i napravljena te noći, zato što je ko zna sve tu ko bio i da je broj ubijenih veći od onoga koji je zvanično prikazan. Odnosno, da brojka ubijenih može biti veća od 16, ali to nisu zaposleni sa televizije. I vi i ja znamo za priču koja je svojevremeno se širila Jugoslavijom, da je jedna od 625 linija televizijske slike bila rezervisana za vojne potrebe i da je to linija poput načina na koji se šalje teletekst, da bi bilo jasnije našim gledalcima, da je tu liniju koristila vojska za komunikaciju sa svojim podređenim komandama. Samo mi recite ukratko, postoji li mogućnost da ste u tom trenutku u masteru u Abredarevoj imali vojna lica koja su pokrivala svoj deo? Da li uopšte ovo moguće tehnički i da li je moguće da ste imali vojna lica koje su poginula u Abredarevoj i da je to razlog što mi nemamo potpunu sliku o tome šta je sve i ko je sve poginuo te noći?
Pa naravno da o tome nema ni govora. Nema ni govora, mislim to. Ali kad neko misli da može sve, onda može sve. Znači, ne da nema govora, nego ja sam molio, sad ću da vam kažem, mislim, nije lepo da kažem, neću pomenuti ime, ja sam molio jednog generala kome žena radila, supruga radila na RTS-u. Pa je jednom posjetio. Pa sam morao da ga zovem, kaže, molim te, pošto smo bili prijatelji, znali se, molim te, nemoj da dolaziš, kako da ne dolazim, nemoj da dolaziš ni mene da vidiš. I onako svašta izmišljaju, lupetaju, nemoj da ispadne da ovdje stvarno ima neke vojske, i ono kad dođe čovjek u uniformi, pa da dođe bez uniforme, ne vezi njega poznaje, ispade stvarno da tu nešto neka vojska ima. Znači, ne da nije dolazilo u obzir, nego nema govora o tome, mislim. Oni su zato i rušili releje, što je vojska imala svoje, naravno, kanale i to. Zato su i rušili, ajde i to. A nije imala svoju komunikaciju sakrivenu u televizijskoj slici? Nema govora o tome, naravno. Mislim da su sve... Ovo je intervju radio u Slobodna Evropa, koji je 2009. godine dala gospođa Jelena Milić. Ona je na vezi sa NATO silama i trebala bi da zna o čemu govori kada kaže da vojska krije broj poginulih iz ovih razloga. Na sreću nema više poginulih, ali na nesreće što ima toliko, mislim. Jedan pa je bilo mnogo, mislim. Dolazi 2001. godina. Ni mjesec dana nije prošlo od kako je sastavljena Đinđićeva vlada. Niko nije diran iz prethodnih struktura, niti bezbednostnih, niti vojnih, niti političkih. Samo je Dragoljub Milanović uhapšen posle razgovora sa istražnim sudijom. Vaša supruga će reći jednom prilikom nešto što je vrlo indikativno. Vi ste otišli da razgovarate s istražnim sudijom, a ona je sa televizijskog ekrana, sa RTS-a, iz govora Gorana Vesića, sadašnjeg političara, čula da ste vi zapravo uhapšeni. Goran Vesić je izgovorio, a gde vam je sad Dragoljub Milanović? Kako ste se osjećali? Znam da nikome nije prijatno kad ga pritvaraju i hapse. Sam sam prošao kroz nešto što je bilo slično. Sećam puno benignije od ovog vašeg. Ali kako ste se osjećali onog dana kad ste saznali da je odluka zapravo politička? Da ako jedan političar vladajuće stranke i ako jedna vlada u prvih mjesec dana svoje vlasti donosi odluku da vas uhapsi, a ne nekog drugog? Ja, dobro. Kako vam je bilo? Ja nisam iznenađen, naravno, mislim. Znao sam ja šta me... Jesu bi vam rekli? Pa nisu mi rekla, znao sam, mislim. Znali ste da ste važniji od Radeta Markovića? Znali ste da ste važniji od Slobodana Miloševića? Pa za njih sam bio važniji, jer da nije bilo nekih struktura koje su to žele da se obračunaju sa DB-om i to, Radeta Markovića ne bi ni uhapsili, jer nisu imali zašto ni da ga hapse, naravno, mislim. I on je isto žrtva. On sam kaže, pošto sam ja sa njim bio, da on baš nije tu u zatvoru, što je 100% nevin, jer nije učestvovao ni u čemu tome zašto ga osuđuju. Dragoljub Milanović ispade veći zlikovac od Radeta Markovića. Jedino što možda je mogao da prijavi nešto što je znao, što nije mogao, kao kako će šef tajne policije prijavlja nekoga, iako nešto pretpostavlja i sumnja. To je nečasno. Znači, dao je neku zakljetvu da radi za državu. Bolje da se ubije ili da ga ubiju nego da neke državne tajne prodaje, izdaje i to neprijateljima. Znači, on to čovjek je svjestan toga, ali kaže, naravno, jedini za koga on zna da je potpuno nevin tu u okruženju svom, to sam ja. I on to nešto govori isto. Znači, on bi znao da sam ja nešto znao i da nešto sam radio naopako. Ali nisam ja iznenađen. Znači, znao sam ja, pa znao sve što hoće, pa ja s njima se, celoga života se ja gombam sa tim takvim, znači, koji rade protiv sebe. Zato sam ja takav provincijalac koji je samo radio svoj posao, znate, za koga su svi znali da radi samo svoj posao, mislim. I ti nadobudni koje ste pominjali neke, koji su bili tako raspojasani i koji su nisu se odvajali od oružja i od pištolja, pa se ih svađali, hteli da se poubijaju zbog toga ko je kome ukrao pištolje. Znači, naravno da sam njima smetao, ja takav neki običan čovjek koji samo radi svoj posao i koji stvarno ne beži od svog posla, koliko god da mu ga tovareš i koliko god da mu ga prilike nameću. Zato sam im smetao, mislim. Vaši neprijatelji imaju par primedbi za koje mi se čini da su makar u nekoliko zasnovane. Jedna od njih je da ste svoj položaj generalnog direktora koristili, generalnog direktora RTS-a iskoristili da ne sebi bliskim ljudima, nego
da ste čak članovima najbliže rodbine podelili stanove, da ste stan sa mesta generalnog direktora dali svom bratu od strica, da ste dali svom šuraku, da ste svojoj supruzi dali stan, da ste sebi dodelili stan. Istina, tu se ne pominje eventualna zamena stanova ili trgovina stanovima, ali jeste neobično. Vi ste došli do stana u U Business centru od nekih, ako je tačno ono što je objavljeno u listu Vreme, od 196 kvadrata, a da ste pre toga svojoj supruzi nekoliko godina pre toga dodelili stan od manje od 40 kvadrata. Koju vrstu odbrane imate na ovakve primedbe kad se one iznose u najuglednijim domaćim magazinima? Pa to, za to vreme baš da ne bih rekao da je najuglednije. Mislim, to je najminornije, samo što od početka ja znam šta je to vreme. Mislim, i koga je osnova i zašto ga je osnova i u koje svrhe ono služi. Na tome nije, ne slažem se s vama da je ono nešto mnogo bitno i značajno. Ali dobro, recimo da neka je i bitno. Tačno je da imam stan sa terasama 196 kvadrata, 180 kvadrata i nečin. Znači. Ali za taj stan, znači, dao sam stan koji je bio u vlasništvu mog tasta, pa je on taj stan poklonio moje ženi, pa sam ja taj stan dao Radio Televizije Srbije, u tom stanu je radnik Radio Televizije Srbije, to je sve lako da se proveri. I onda sam sebi dodelio taj stan. Kad kažem ja, ajde, ja sam, nisam, kad bih sad terao neke formalnosti, nisam ja sam sebi dodelio, nego je neko drugi potpisao tu odluku, jer nisam baš teo sam sebi, ali neka bude da sam ja sam sebi. Ali u tom stanu u kome sam stanovao, znači tastovom stanu, znači nisam imao nikakav stan. U tom stanu, znači, bilo je na moja... Vi ste dotle kao jedan od glavnih ljudi na RTS-u živjeli u tastovom stanu. U tastovom stanu na Novom Beogradu, u bloku 62. Znači, u tom stanu stanovala je moja četvoročlana porodica, stanovala moj tast, moja tašta i u to vreme kad sam dobio ovaj stan, u kome sam sad, naravno i dan danas, i moj otac, koji je bio sam u Prištini, bolestan, onda sam ga, znači, došao i on. Znači, sedmoro je nas bilo u tom stanu. Eto. I, znači, primam taj greh na svoju dušu, da sam sebi dao još 120 kvadrata, eto. Znači, posle 30 godina u novinarstvu, posle svega što sam radio i posle svega što sam učinio u svom životu i u svojoj profesiji, neka, eto, tih 120 koliko kvadrata neka bude na moje, da nisam trebao da ih imam, mislim, eto. Jednom prilikom ćete reći da ste odrasli u krajnje patrijarhalnim okolnostima. To me malo iznenadilo, ipak je to vreme posle Drugog svetskog rata. Vreme kada, čini mi se, odstupa ona stara tradicionalna škola. Ali ovo da ste odrasli u krajnje patrijarhalnim okolnostima mi se čini u suprotnosti sa jednim od najtežih prigovora koje porodice ubijenih kolega imaju na vaš račun, ili makar jedna od tih porodica. A to je da ste 1. maja 1999. godine, koliko je to, je svega 7 dana, pošto se desilo, 8 dana, pošto se desila pogibija, onog dana kad su čak dvoje sahranjivani, jer ih nisu na vreme pronašli, da ste vi tog dana organizovali ili imali svadbu svoga sina Aleksandra. Kako se to moglo desiti? Otkud vam prosto da se ne setite da svadbu možete da odložite ili da je morate odložiti za nedelju, dve, za mesec dana? Kako to da ste prešli prosto preko toga, iako ste patrijarhalno vaspitani i napravili tu svadbu 1. maja? Pa to je tačno da se moj sin oženio tog 1. maja te godine. I moje 20. godina. Niti sam ja bio za tu svadbu, niti sam bio da se i ženi uopšte, mislim. I naravno da sam se setio da to nije lepo. Ali ta svadba je bila zakazana već mesec, dva pre toga. Znači, i termin, i mesto, i kako da ubedim ja dvoje mladih ljudi. Reč je o veoma poznatom beogradskom hotelu, je li tako, za koji je potrebno... Bivši Interkontinental. Za koji je potrebno mesecima unapred rezervisati i platiti. Bivši Interkontinental. Ne, mogu sam ja to da odložim, naravno. Mogu sam da odložim. Naravno, kažem, neću ja i gotovo. Međutim, kako da ja ubedim dvoje mladih ljudi koji imaju 20 godina da oni se ne venčaju kad su to zakazali odavno i kad hoće. Molio sam, kaže, nećemo nikakvu veliku svečanost, ništa, idemo da se venčamo i neka bude neki ručak malo svečani. I
I to je tako bilo mala sala, najmanja koju je Interkontinental u tom trenutku imao. Od sveg, kako da kažem, slavlja, bilo je jedna, ne znam da li je to piano ili orgulje, tako da kažem, i bilo, znači, na kom je osvirano nekoliko pesama gde su mladenci odigrali ples i bilo je više tužno nego što je bilo veselo. Znači, šta da vam kažem, nije bilo, znači, čak moji neki najbliski drugovi nisu došli, možda i zbog toga što im bilo neprijatno, mislim. Ali ja tu nisam mogao da uradim ništa bitno, a da ne nanesem neku veliku tugu svom sinu. Ja svog sina više volim od sebe, mislim. Neka i taj greh ide na moju dušu, mislim. Naravno da nisam zaboravio ni gde živim, ni u kakvu sam ja lično situaciju, mislim. 5. oktober 2000. godine. Jeste li bili zatečeni i iznenađeni onoliko koliko smo bili svi mi onim što se dešavalo ili ste imali možda naznake da se sprema državni prevrat? Imali smo naznake, jedino što ja nisam znao, nažalost Milošević nije verovao kolike su razmere izdaje u državnim institucijama i bezbednostnim organima i u partiji. Ja nisam znao, ali kažem, nije najveća nevolja što ja nisam znao, nego što nije znao on. Čak sam ja neke svoje prijatelje molio da predsednik primi, on ih je primio, ali su posle toga oni imali nevolje, jer je on odmah pozvao ljude iz bezbednostnih struktura da im to kaže, pa su onda oni ljudi imali problema da ne budu oni pohapšeni kao da pronose lažne vesti. Mislim, evo, bukvalno je takva situacija bila. Mislim. Znači, već je bila izdaja u našim gradovima u veliko uzela maha. Vi ste mi u pripremi ovog razgovora rekli da je predsednik Milošević pokušao kod vas lično telefonom da proveri broj ljudi koji su se okupili na trgu. I rekli ste da je imao netačno, odnosno obmanjujuće obaveštenje da je na trgu svega 5000 ljudi u trenutku kada vi vidite najmanje 10 puta više. Tako? Pa, uglavnom su ga stalno obmanjivali. I tog dana je bio obmanjivan? Pa, tog dana sad ja ne znam. Mislim da više to nije moglo da se obmanjuje jer uzelo je maha. Mislim, sa svih strana su stizali informacije da ogroman broj ljudi pristiže u Beograd. Međutim, radila je ta inostrana propaganda i neprijateljska strašno. Znači, i oni su, i tu su prikazivali mnogo većim, da ima mnogo više ljudi nego što je bilo. Ja ću da vam sad kažem iz iskustva, što sam ja video sad, recimo sa prozora RTS-a. Finale. RTS gori, dim je na sve strane, mi pokušavamo da emitujemo vesti u 17 časova. Prvi dnevnik. Vesti u 3 smo uspjeli, prvi dnevnik ne može. I meci lete. Ja sa kolegom Željkom Avranovićem, koji je bio pomoćnik glavnog urednika, hoćemo da uđemo u master da vidimo da li nešto može da se uradi. Međutim, meci bukvalno čujemo kako se zabadaju u zida, neki i mimo naših glava, mislim. I onda sam ja rekao, Pekine više nema nikakvih vesti. I onda vidim, polako se prazne hodnici, vidim da ljudi izlaze, neki ih sprovode, ja ne znam o čemu se radi. Na kraju ostajem sam ja sa Avramovićem i gledam kroz prozor. Ti klinci neki dole divljaju, vrište, ono, namo, nailaze hameri. Vidim da su to naše jedinice, da li je to ISO, da li je policija, da me ja to ne znam. Izvode hameri i počinju ti mladi ljudi koji divljaju tu, mislim, ko je pijan, ko je drogiran, Bog te pita, beže. Nema tu nikakvog naroda, nema tu običnog sveta koji to nešto on srlja, da hoće on neko nasilje da čini. Tamo iza crkve Svetog Marka blizu vidim ima ljudi koji stoje i gledaju. Međutim, ovi iz hamera čovjek izlazi, diže se, skida masku, diže 3 prsta i onda opšte veselje nastaje. Tako vam je bilo to silno narodno oduševljenje i to, mislim. Znači, izdaje je pre svega strani faktori, sve ostalo je dekor, mislim. Neću ime namero da vam pomenjem čovjeka koji je to uradio u hameru, jer i on nije doživio lepe trenutke posle toga. Iznenađuje me koliko imena iz obzira ne pominjate, mada se podrazumeva da
znamo o kojim se ličnostima radi. Pomislite li katkad da bi možda stvari bile drugačije, da bi možda Miloševiću nešto bilo jasnije ili da bi možda nešto preduzeo da ste u vestima u tri ili da ste u vestima u pet, to je bio dnevnik, da postavljam, u pet sati, da ste emitovali ono što se videlo kroz prozore. Tako, vi ste imali vesti u kojima nije bilo reči o tome šta se dešava u tom trenutku na trgu ispred Skupštine. Tako? Ne, imali. RTS, ja varam ili je RTS stvarno prećutao to što se dešavalo ispred njega? Nije prećutao. U vestima je već bilo. Nismo dali toliko dramatično koliko je bilo, jer nisu ni znali koliko je dramatično. Ti koji prave vesti, koji dobije, oni ne znaju koliko... Ja nisam znao koliko je dramatično. Zvao sam Vlajka, samo da znate, ministar unutrašnjih poslova. Pošto mi kažu ljudi da gori Skupština, da gori već su, da kulja dimi Skupštine i da narod upada, da ne zovem Rulja. Da ljudi upadaju i tamo, ko zna šta se radi, šta se raznosi, šta se pali i to. I kažem, Vlajko, šta je ovo... Kaže, ne brini ništa, kaže, to levo krilo, ovi savezni policajci kada je čuvali, kaže, pa su zakazali, kaže, sad ćemo to da sredimo. Kaže, bre, Vajko, šta pričaš, to molim te ko Boga, kakva bre levo krilo, kakva, znaš ti da gori Skupština? Kaže, nemoj da mi pričaš. Eto. Ministar policije u tom trenutku nema obaveštenje o tome što se dešava. Da, eto, samo da znate, mislim. Znači, ni on ne zna. On kao mene teši, hoće, znaš, da sad to oni povrate Skupštinu, meni gori televiza i gori Skupština, eto. Kakva je situacija. A posle sam saznao neke stravične stvari, mislim. Ko je potezao revolvere, pištolje i tako, na koga i tako. To, mislim. Ko je potezao revolvere? Pa taj Rođa Đorđević, mislim. Da smiri nekoga koji je teo da preduzme nešto? Pa da, ne, nego da, ako treba ubije ministra, da mu ne naređuje da radi svoj posao. Znači, bila je u pitanju organizovana pobuna u policiji, u najvišim državnim organima. To je možda razlog zašto su zadržali svoja mesta ili nisu procesuirani. Krećete da izađete iz Skupštine. Izvinjam se, krećete da izađete iz televizije. Rekli ste mi da se vi ne sećate nečega što je objavio NIN u januaru 2001. godine na jednom od stepeništa televizije. Profesor današnji Fakulteta političkih nauka, u to vreme vaš bivši novinar Rade Veljanovski, stoji sa motkom u ruci. Čudi me da NIN ima detaljan opis te scene u kojoj vi u plavoj košulji i sivim pantalonama. Je li to tačno? To znači da je opis bio od nekoga koji je očevidac. Sa nekoliko koleginica koje će kasnije i one biti napadnute i istučene, krećete i da vas dole čeka grupa maskiranih ljudi sa motkama među njima i sa letvom odvaljenom od aske gospodin Rade Veljanovski. Je li znate možda ko vas je tog dana tukao i ko vas je pokušao linčovati? Ne. Mislim, gledao sam ja te snimke 100 puta. Ne. Mislim, ne znam, od njega nisam video stvarno. Možda on bio na drugom ulazu, pošto televizija ima dva glavne ulaza. Abredareva i Stara zgrada Takovskog. Oni su sve spojene. Tad su već bile spojene i onda moguće da je bilo na drugom ulazu. A moguće da je bio. Ja nisam video. Ne mogu da vam kažem ono što nisam video. A inače, to ne znam i nisam video, ali sam pročitao da se taj Spajić, koji je bio glavni urednik NIN-a, hvalio kako je on bio jedan od kolovođa napada na... Fizičkog napada na kolege. Na televiziju i kako je sprovodio ljude da apseda, biraju koga će da... Gde da svrstavaju, neke ovamo, neke tamo. To sam, ja vam ovako malo u slobodnom prevodu kažem, znači, pa sam se zgranuo. Taj čovjek je sad pokojni, mislim, znači, ne mogu da mu nanesem nikakvu štetu, zato i kažem to. Eto kako su se postavili glavni urednici, direktori i to. I zašto su oni dolazili da pribegavaju i nasilju? Ne zbog Srbije. Ja nijednog svog kolegu ne bih mogao da linčujem, ne bih mogao da ga tučem i da organizujem da bude tučen nikad. Znači, nisam to uradio ni sad, posle 5 godina sam već na slobodi. Ne da nisam pomislio da se nekom svetim, nego ne dam sebi da se uopšte bavim na tom temom i da razmišljam o tome. Kada masa ljudi uzme zakon u svoje ruke i pokuša da sprovede pravdu fizičkim nasiljem, odnosno ubijanjem onoga koga smatra krivcem, to se oduvek zvalo linč. Izraz su uveli Amerikanci i u pitanju je zapravo pokušaj ubistva, odnosno ubistvo
to je ugrožavanje sigurnosti i tako dalje. Po našem zakonu reč je o krivičnom delu. Vama je tog dana ugrožena sigurnost, vi ste fizički napadnuti, u pitanju je pokušaj ubistva. Da li je ikad iko procesuiran od ne. Onih? Da li ste podneli krivičnu prijavu? Ja mislim da su moji advokati podneli prirodno, naravno da su podneli, ali naravno da nije, mislim. Niti je meni to bitno, da vam kažem. Samo da vidimo, ispostavlja se da je u našoj državi i onda i sada da su neka nasilja dozvoljena, ako su motivisana sa dobre strane. Razumijem vas, naravno. A da neka nasilja nisu dozvoljena. Naravno. I tako se danas puno... Da li je... Jeste videli neko da neko traži, da slučajno se... Od ovih što se bune kad nekom novinaru se zapreti kao nešto, mislim i to. Da, pa dignu na sva usta... Govor mržnje. Govor mržnje, a jeste vidjeli da se oni sekiraju da li je neko procesuiran za to. To je dozvoljeno. Sve što je protiv Miloševića i što je protiv mene, to je dozvoljeno. Jer to je aksioma, znate, o tome se ne diskutuje. A što je to tako? Svaka vlast u Srbiji, svaka vlast od 5. oktobra ima samo jedan zadatak od naših okupatora i neprijatelja, koji sad se predstavljaju kao naše prijatelje, da sačuva kontinuitet tog 5. oktobra. Znači kontinuitet. I zato nemojte da se iznenađujete što niko ne smije da bude osuđen. Da vam ne pominjem ta silna imena tajkuna koji su obogatili, koji su učestvovali, ko zna kojim sve. Mogu sve da rade. Sve, ali ne smije niko. Može Vučić da bude 100 puta patriota i veći nego što jeste. I sve, on jednostavno zna, ako to počne da radi, pa nestaće ga za 5 minuta, mislim. To je ta naša tragedija, mislim. Znači, samo to, taj kontinuitet mora da se sačuva. Kakva Srbija i njen razvoj, njih interesuje ova teritorija ovde, ko će u njoj da živi, njih baš briga, mislim. Samo da bude roblje koje će da radi za njih, da ga izrabljuju do maksimuma i da imaju tržište, da ih hrane malo i da ih pojave. Drugo ništa. Ovo što ste rekli za Vučića, je li to razlog zašto je Zoran Đinđić uklonjen? Je li on pokušao da radi nešto po svom? Pa naravno, pošto je mislio da je najpametniji čovjek na svetu. On je tako se i ponašao, to vam govorim iz iskustva. Kad je seo na tu stolicu, on je tek onda video šta je Srbija i šta se zbiva sa njom i šta je žele prijatelji. I čim je počeo malo da se koprca, snašlo ga je to što ga je snašlo. Su ti koji se ga doveli na vlast, se pogledali ovako i kaže, vidi ovo budalo, šta on umišlja? Kao da mi treba njemu da dajemo pare i da ga branimo sad tamo od nekoga, mi ga doveli na vlast da nas služi. To je bukvalno malo u mom slobodnijem prevodu. Samo da proverim to što ste rekli. Slobodan Milošević je smetao zato što je mislio ili hteo da radi drugačije od onoga što su oni od njega tražili. Sad ste potvrdili za Zorana Đinđića. Vojislav Koštunica biva sklonjen sa političke scene onog trenutka kada je odbio da se ne buni zbog Kosova. Boris Tadić onog trenutka kada je odbio da sprovodi ono što je od njega traženo, biva sklonjen sa političke scene. I sad kažete da Vučića, ako im se suprotstavi, čeka takođe politička nemilost od strane naših zapadnih prijatelja. Pa ja sam u to uveren. I za ceo ovaj niz takođe. I kogod dođe posle njega, mislim. Hoćete reći da nećemo imati mira koga god da postavimo ako tome interesi Srbije budu ispred interesa Zapada? Naravno. Pa oni to ne kriju, mislim. Kako da budu vaši interesi ispred Zapada kad su vam oni postavili uslove koje morate da ispunite da oni razmatraju da li da vas primi ili ne? Pa to se ne radi ni đacima u prvom razredu osnovne škole. To se malo lepše radi. Vi ih učite stvarno da nešto nauče. Je li tako? A ne da imate koristi od njih. Sasvim konkretne, mislim. Odlazite u zatvor. Odlazak u zatvor odlažete i zbog nečega što se čini vrlo razumnim i opravdanim. Vaša porodica ostaje bez materijalnih sredstava. Nove vlasti su se pobrinule ne samo da vi ostanete bez posla i da ostanu mnoge kolege sa televizije koje su radile odgovorne poslove do 2000. godine, nego da i jedini hranitelj zapravo posle vašeg izbivanja sa posla, vaša supruga, gospođa Ljilja Milanović, ostane takođe bez posla. Vi ste u tom trenutku nezaposleni novinari, je li tako? Da. Vi nemate nikakve druge izvore prihoda. Ako sam dobro razumeo, ušteđevinu ste potrošili. Ostaje vam da pokušate da prodate stan da biste mogli da, dok ste vi u zatvoru, bilo čime izdržavate porodicu. Kako je bilo porodici za ovo vreme? Od čega su živeli? Kako vam je bilo sve ove godine i pre zatvora i danas da budete nezaposleni i da ne možete da živite od nečega što je vaša osnovna...
Pa to bi vam bolje odgovarali moji članovi porodice, ali dobro, znam koliko su se mučili, gotovo su na prosjački štab došli. Posebno je tu patila moja supruga, koja je jedna velika heroina u mojim očima, mislim. Ja i ne znam šta je ona sve doživljavala. Znači, niti volim mnogo da je pitam, a moja deca posebno, šta da vam kažem. Ja i dan danas živim samo od što kažu, kao od Božje mane. Kad god mi nova zatreba, meni kao s neba padne. Mislim, malo da se šalim, ali je otprilike to suština ovoga. Jer ja jedino što ne radim ono što znam. Znači, ne radim, ne mogu da radim kao novinar, a drugo ništa, celog života nisam radio. Možda zamislite šta radim. Priklonim se nekim svojim prijateljima, pa ako oni mogu da mi pomogne da nađu neki posao iza mene, u tome što oni rade i tako. To je uglavnom, to bi se sad reklo, uglavnom siva ekonomija. Eto. Znači, da se malo našalim sa svojom sudbinom, ali bukvalno je to u pitanju. Sva sreća, posle 15 godina mi se sin zaposlio. Posle 15 godina? Jeste. Lagali su ga. I to moji prijatelji i kolege iz partije koji su bili ponovo došli na vlast i to. Oni su ga najviše lagali i najveći su mu nevolju štetu naneli. Ostavili su ga bez posla. Čovjek u najboljim godinama, kad je najproduktivniji, kad treba stvarno nešto da stvara. Da kažete da je on ostao bez posla zbog vas? Naravno. Nije im bilo dovoljna vaša krivica, nego su preneli tu krivicu i na vašu suprugu koja nije mogla odlučivati o bilo čemu. Naravno. Koja je bila urednik Vesti, je li tako? Bila urednik Dnevnika, mislim, i voditelj. I vaša deca su ispaštala, vi nešto da pričate o tome. Vaša čerka Tijana je bivala i maltretirana zbog nečega što je apsurdno i zbog nečega što govori o izvesnoj perverznoj prirodi najborbenijeg dela političke scene, odnosno običnih ljudi kod nas, političkih protivnika i vas. Nažalost, nije bila jedina. Znači, mnogi ljudi u Srbiji i deca njihova su doživljavali strašne stvari za koje ja nikad ne bih želao da se ponove. Ne da se ponove u takvim razredom, nego uopšte ni jednom čovjeku da se desi. Stranka zbog koje ste stradali, politička partija SPS, vi ste u njoj od osnivanja praktično, vi ste bili član glavnog odbora... Jesu, svih najviših organa. Izvršnog odbora, glavnog odbora SPS-a od 90. godine, od kad je osnovana. Zaboravili smo malo pre reći, vi ste bili u Savezu komunista svega, na onom odgovornom mestu svega nekih 6-7 meseci. Samo toliko. Jel' tako? Dok nije stiglo leto i dok nije formiran SPS. Stranka zbog koje ste, za koju ste se... brinuli, stranka zbog koje ste stradali u krajnjoj liniji, je sebi dozvolila luksuz da okrene leđa i vama i vašoj porodici, iako ste vi praktično svi stradali i sve rizikovali zbog te stranke. A vaša stranka je u vlasti sa izuzetkom jedne godine od 2001. godine do danas. Znači, svake godine u posljednjih 17 godina, izuzimajući jednu, je li tako? To je ona godina kad su imali koaliciju samo DSS i DS. Vaša stranka je sve vreme na vlasti praktično. Duže od bilo koje druge stranke. I ta stranka nije htjela da vam pomogne i nije htjela da pomogne vašoj deci. Pa ona je, znate šta je pomogla moja stranka? Znači, to je tačno još i gore, nego samo kada šta je pomogla, da ne bih sad ispala da ja nešto lažem, mislim. A rekao sam da to ulaži su kratke noge, to nikad nisam teo da radi. Oni su pomagali u početku, dok je Milošević još bio tu, dok nije uopšten i to, i kad su me uhapsili odmah, što su mi našli advokata, advokat koji me je branio, na koga ja nemam nikakve primjedbe, posle se on obrukao nekim drugim stvarima, ali je dobar advokat bio i dobro me je branio, znao sam ja da ne pomaže to ništa. Oni su ga plaćali, znači i doveli su mi ga i plaćali su ga. Druga stvar što sam i ja plaćao, druga stvar, ali nema veze. Znači, to je ono da ne bih lagao, to je tačno. A ovo sve ostalo, znači, ne da je tako, nego je mnogo gore. Nije oni što samo su okrenuli leđa, nego što su oni lagali, recimo, moju suprugu Ljiljanu stalno. Kad je sretne, Dačić, on je ljubi. Pa je daje telefone, kad on okrene telefon, nema nikad, ne padamo napad da se ovo javi. Onda obećavali sinu poslove, pa CV-je, on šalje, pa ono, sve laž, sve prevara i prolaze godine. Znači, ali znate li zašto je to? Zato što se ja nikad nisam odrekao ni svog rada, ni svog delovanja, ni partijskog, ni profesionalnog, bez obzira na to što sam spreman da čujem svaku kritiku i da odgovorim na nju, da li je tačna ili nije. Ima milion stvari koje ja mislim teže od sebe nego što moji neprijatelji. Ili
kritičari, ako hoćemo da budemo pošteni. Ali to je moja stvar. Znači, nisam hteo da se odreknem ni sebe, ni Slobodana Miloševića. Za razliku od sadašnjeg rukovodstva, posebno prvog čoveka, koji se ne odriče Miloševića nikad kad mu to zatreba. Kad su izbori, kad treba da postane šef, kad treba ovo, onda se poziva na Miloševića. Čim okrene leđa, oni pričaju da je Milošević, da šta on zna o politici, on je sad na robiji tamo, nema on veze sa stvarnošću, on lupa gluposti. Znači, kad ti trebaju birači, ti se pozivaš na Miloševića. Sve što ti on poruči, što traži, što moli, ti kažeš da je to budalaština. Ja nisam takav čovjek, ja to ne mogu sebi da dozvolim. I znači, od početka sam bio protiv takve politike, ali dozvoljavam pravo svakoj partiji, svakoj organizaciji da ona nekoga podrži, nekoga ne podrži, nekoga kritikuje, nekoga smeni. Da su oni bili dorasli situaciji istorijskoj, oni su mogli lepo da kažu Miloševiću, ti si tamo gde si, to otežava rad partije ili ne doprinosi partije, ti više nisi predsednik partije, bit ćeš ili počas ili nećeš biti i on je čovjek načisto šta da radi i s kim ima posla. Ne. Nego to je jedno licemerje, stravično, ljudsko i političko, protiv koga sam ja bio i dan danas sam. Znači, oni misle da oni ne mogu sa mnom da budu ništa. Ni prijatelji, ni drugovi, ni poznanici, jer ja štetim njihove vlasti. A vlast im treba samo iz ličnih pobuda i ništa drugo, mislim. Odbili ste ponudu Slobodana Miloševića iz poslatu iz Haga da preuzmete SPS u njegovom odsustvu. Pa ja sam morao, nešto sam, ne da sam odbio, nego sam rekao da nisam mogao da shvatim zašto to on traži kad ja treba da odem u APS. On je jedan verovao da će mene Vrhovni sud da oslobodi, da promeni to presudu. Evo u kakvoj je on situaciji bio. I koliko je on verovao u neku pravdu, istinu. To je prosto neverovatno. Znači, ja kažem, pa ja ću predsjedniče da odem u APS. Pitanje je samo da će bude za mesec, dva, tri ili pet. Nema Boga. Ma ne, to će Vrhovni sud da pobije, to će da... Inače je to tačno, naravno. Ja sam odbio u dva, tri navrata da budem ono što je Dačić. Znači, nisam hteo da budem poslanik u dva navrata, jer je on bio i loše radio. Partija bila nezadovoljna njima. I nisam hteo to prvo što je on mlad čovjek, drugo kažem, ako se nezadovoljni, recite mu kako treba da radi bolje. Mlad čovjek nešto mora da radi. Inače, on pametan momak, mislim, nije on bio... Nisu mu falile intelektualne sposobnosti, samo što je jedan veliki neradnik, bon vivant, tako mislim, tračer, i živi od toga celoga života. Znači, nikad nema radni staž, nešto konkretno. Voli da bude predsednik košarkaškog kluba, voli fudbalsku, voli ovo, voli ono. Takvi ljudi postoje u svakoj partiji, nije to samo on. Međutim, on se dočepao vrha i sad mora takva partija da bude, ne može da bude drugačije. Odbio sam da budem poslanik dva puta, dolazila delegacija dva puta iz Toplice da me moli. I odbio sam da budem predsednik gradskog odbora SPS-a. To je poslednje. Bio Dragan Tomić, morali su da ga pomere odatle, nije mogo da rade više, votili ga i godine. Što ste odbijali? Pa bilo mi je mnogo posla ovog, stvarno. I to je moja možda greška. Morao sam možda malo da se više pozabavim radom u partiji. I molio sam da ne budem. Poslednji put na stepenicama Belog dvora me je molio predsednik Milošević da preuzem taj gradski odbor. Kažem, predsjedniče, pa znate da mi je mnogo i ovoga. Ne mogu. Ma kaže, nemoj tako, kaže, kako ne možeš? Pa idi tamo, makar nekada se plaše samo. Neki autoritet da uvedeš tamo. I kaže, nemoj, kaže, pa nemoj da mi dozvoliš, kaže, nudi mi ovog Bakočevića. S jednom nogom je čovjek u grobu, nažalost, brzo je umro. I kaže, Dačića, neradnika. Kaže mu, odlično, naterajte tog neradnika da radi. I tako je on postao predsjednik gradskog odbora. Čekajte, kakav ste vi to direktor bili kada Milošević sam kaže ide tamo da te se plaše, jel to onda? Pa on je... Su vas se ljudi na RTS-u plašili onda? Oni, vidite kako ja mislim. Naravno da su mi se u nekom pogledu plašili. Kako su mi se plašili? Znali su da ih ne bijem, znali su da ih ne kažnjavam. Ne postoji čovek koji je kažnjen od mene. Zašto bi se onda plašili? Zato što su znali. Kad ja nešto kažem, to tako mora da bude ili... Nikako drugačije, dok sam ja tu. I to je tačno, mislim. Ja nemam šta da glumim. Ja kažem vam da sam sišao da radim posao novinara i urednika u informativnom programu. Nisam to morao. Ko je mogao da me natera to? Ali sam video da to moram da radim. Ako RTS hoće da bude onako kako ja hoću da bude.
Ja to nisam krio. To bi moglo da znači da niste imali poverenja u kolege urednike. Nisam imao poverenje u običnom smislu reči, ali u onom suptilom ne. Ja znao sam da to što ja hoću, to u tom trenutku mogu samo da izvedem ja, u onoj završnoj fazi, mislim. Mislim, što da vas slažem, znači. I ja potpuno odgovornost primam za to što, kako je izveštavao i kako je radio RTS, naravno. Na tome je da znate. Za razliku od jednog visokog političara u Srbiji koji je tamo u Hagu rekao da on nije bio ništa, ma kakvi, mislim. Neću opet tamo pomenjati, mislim, živio. Ma nisam ja bio ništa, ma kakvi, molim vas, uvijek, kažem, gde sam ja bio, mislim. Eto. Naravno da sam ja... Optužujem da sam bio jedan običan poslušnik Miloševićev i tako mislim da ništa nisam znao i da samo nisam mislio svojom glavom i tako. Znam ja sve te obskurne izmišljotine i optužbe. Kolege novinari, ko je od svih vaših kolega novinara, sad ne kažemo o ljudima iz RTS-a, govorimo o urednicima, direktorima iz drugih medija, ko je od njih imao hrabrost da uoči i da saopšti nelogičnosti oko toga što se s vama dešavalo, od same optužnice preko suđenja do presude. Da li je iko smeo da ide javnom raspoloženju koje je pažljivo formirano i oblikovano uz pomoć stranog novca i nevladinih organizacija, da ide uz dlaku i da kaže ovaj čovek vrlo verovatno nije nevin, ili daj da razmislimo još jedan put, imali nelogičnosti u toj optužnici, imali nelogičnosti u toj presudi? Pa sad ću da vam navedem jedan, možda i od najsvetlijih primjera. Znači, veliki politički protivnik i SPS-a i moj lično, bio je Dragan Kojadinović, koji je bio u vreme bombardovanja direktor studija B. On je jedan od tih koji je rekao da je po tom njihovom rezonu mogao je da bude uhapšen i on. Ili isto to državna gradska firma. Ako bi se primenjivala ista pravila kao na vas, i on bi odgovarao. Naravno, evo, to je čovjek rekao. Ja nisam ga video 20 godina i žao mi je što ga još nisam video. Da mu se i lično zahvalim na tome i da mu pružim ruku ovako. Kao uzvišenom primjeru i ljudskosti i profesionalne odgovornosti. Ko je od kolega bio? Onda kolega Dinić. Vladan Dinić je svedoka. Vladan Dinić je svedoka. On je napisao da sam jedini politički zatvorenik u Evropi svoje vremeno, mislim. Bilo je svetli primjer, ne mogu sada Stefan Grubač i tako, naravno da je bilo, ali naravno nije to moglo da se čuje i vidi u tom ehu satanizacije i svega ostalog što su moji protivnici i neprijatelji činili sve vreme i čine i dalje, mislim. Vaša supruga se odlučila da 2007. godine, je li tako, objavi knjigu koja se zove Odmazda zbog istine, ko je, kako i zašto osudio direktora Milanovića zbog bombardovanja RTS-a. To je knjiga u kojoj su sabrani dokumenti i pregled najznačajnijih napisa i štampe koji se tiču vas. Zanimljiva stvar, iste te godine će kolega Janić objaviti knjigu Tišina u Abardarovoj, koja je sa kontra strane pokušava da osvetli iz ugla porodica ubijenih. Koju godinu kasnije će jedan od najvećih pisaca današnjice, Petar Handke, će napisati knjigu. Zapravo neće napisati knjigu, napisat će priču, je li tako? Da, više priču, da. To je 30 i nešto strana koja govori o vama. Ti vam je učinio i čast, a time i svojim autoritetom i svojom umetnošću stao na vašu stranu. Vi ste u samom zatvoru odlučili da radite ono što nikad niste radili, je li tako? Pa dobro, sem u mladosti, mislim. A jeste, makar u mladosti. Govorimo o knjizi poezije koju ste napisali. Nemojte mi zameriti što sam zaboravio naslov pesme Tamne pesme. To su moji prijatelji stavili, to nije bio originalni naslov, ali nije bitno, mislim. Baš je verovatno naslov onaj 33398. Nije. Koji bi naslov te knjige bio? Pa, Otadžbina izgubljena. U tom trenutku bio. Objavili ste knjigu pesama i to je prva od dve knjige pesama. Ove knjige imaju i dva filma Janka Baljka koje vas zapravo optužuju. Dva dokumentarna filma gde on iz ugla porodica i dokumentarni snimak. Zato što sam mu tatu pijanca držao i davao punu platu, a ništa nije radio, mislim. Kako reagujete na ovu prvu knjigu? Prvu knjigu, to je Tišina u Abardarevoj Zorana Janića iz 2006. godine. Pazite, ta knjiga je dobila nagradu Dušan Bogavac za etiku i novinarsku hrabrost od NUNS-a, a isti taj NUNS će za vas tvrditi da ste potpuno svesno žrtvovali 16
kolega 23. aprila 1999. godine. Pa sve je to ista, sve je to isti posao, mislim. Isti posao, ista dužina. Mislim. Nisam ja čitao tu knjigu. Pošto je Janićevu? To, nisam. Čitao sam neke delove po novinama. Mislim. Prvo što neću da dajem pare za takve... Nisu to izmišljotine. To su od prve stranice, pretpostavljam, do posljednje tempirane iskonstruisane laži, polulaži, tako istine. Kolega Janić je novinar. Da li vam se obratio? Ne znam. Da li se obratio vama ili se obratio možda vašoj supruzi da sazna ono što kažu audiatur et altera pars, da se čuje i vaša strana? Nikad, ma kako. Pa Bujošević je nekoliko dana posle sadašnjeg direktora televizije, nekoliko dana posle 5. oktobra napisao je knjigu o 5. oktobru, kako sve zna i to su sve istine. Isto tu svašta i od mene napisao je to. Mislite da me ikad pozvao da me pita da kažem, Bože, sačuje. Znači, niko. Onaj deo novinarskog kodeksa i morala koji od nas traži da pitamo i drugu stranu, to ne postoji. Zato šta misli, to u vašem slučaju i u slučaju vaše supruge ne važi. Ja vas molim da ozbiljno shvatite ovo što kažem. Ja ne govorim ja to zbog sebe. Protiv Miloševića, protiv režima njegovog, protiv Milanovića, protiv Radeta Markovića. Možete sve da napišete i sve da kažete. Apsolutno sve. I idite na sud koliko god puta vi dokazali da to nije tačno, opet će protiv vas da presude. Znači, kad se u pravosuđu pojavi Nataša Kandić, kad se pojave žene u crnom, nema sudije koga je rodila majka da može da presudi protiv njih. Nemojte da mislite da ja sad bilo šta izmišljam. Neke stvari na svojoj koži znam. Znači, to ne postoji. To je naša srpska situacija u ovom trenutku, mislim. Pa vidite šta rade oni, šta rade najistaknutijim predstavnicima sadašnje vlasti, koji sve čine da sačuvaju i mir. Da malo slobodno kažem, više se ugađaju njima nego ljudima koji će život da daju za ovu zemlju. Jer znaju da oni, ne govore oni iz svojih ustija, iz svojih glave. Znaju oni za koga rade, a oni moraju da popravljaju imidž Srbije upravo sa tim ljudima za koje rade. Mislim. Bez njih ne mogu ništa da urade. Mislim. Sve oni znaju u kojoj situaciji, ali to je jedna tragična situacija. Ne mogu da kažem kako, ali tragična jeste. Srbija je u strašnoj situaciji. U užasnoj situaciji. Što kažete da smo svi mi u tragičnoj situaciji? Naravno. Neki znamo, neki ne znaju. Bez obzira koliko neko bio bogat, zna on u kojoj je tragičnoj situaciji. Verujte mi. Kad ostane sam, zna. Jer to bogatstvo dođe i prođe, mislim. Ali sigurnost, pravda, istina, poštenje, to, ako to ne vlada svetom, neće biti ni sveta. Dvojicu ljudi ste pominjali često u pozitivnom kontekstu da su se nalazili vašoj porodici u najtežim situacijama, da je materijalno pomognu, u situacijama u kome ste, kako vi rekao, ste bili dovedeni do prosjačkog štapa. Gospodin Milutin Mrkonjić, je li tako, iz bivšeg CIP-a, iz SPS-a, pomagao vam je, ali u lično ime, ako sam... Pa ja mislim da je u lično ime, jer a ne u ime, mi smo bili drugovi a ne u ime prijatelji. Partije. Pa možda on tamo govorio o nekom da ime partije, ali ja mislim da nije, jer... To što je pomagao nije davao partijske pare, recimo, nego svoje. Znači, to sigurno znam. I zanimljivo, drugi čovjek koji vam se nalazio da pomogne vama i vašoj porodici i posjećivao vas u zatvoru, to je bio gospodin Aleksandar Vučić, predsjednik Republike. Da. Neobična ta veza koja se vremenom stvorila između vas i nekoga koji je bio praktično u opozicionoj stranci ili na suprotnoj strani od vas svoje vremeno politično. Mi smo bili prijatelji čak i drugovi, jako je velika razlika u godinama. I dok je bio opozicija i dok je bio sa nama u vlasti. On je takav čovjek, on zna razvoj politiku od čovjeka. Zna da je politika jedna stvar, da je ljudskost, prijateljstvo, druženje je nešto drugo, ako su ljudi normalni, ako su dobronamerni. A on je takav čovjek, mislim. I on je i emotivan čovjek, mislim. Znači da, tako, on je moj prijatelj i dalje. Sad ćete možda da se iznenadite. Moj prijatelj je malo pa i taj koga ste spomenuli, Vesić. Znači, nisam ja izašao sa svetim bilo kome, koji je god dobro nameran, ja sa njim mogu i da razgovaram i da sarađujem na obostranu korist, ako postoje uslovi za to. Dobro, i šta vam je eventualno Goran Vesić rekao na ono gde vam je sad Dragoljub Milanović? Nisam ga pitao i
Nemate nameru da ga pitate? Ne. Aleksandra Vučića prebacuju da je navodno avion znao i tako dalje. Pa da, a majka bi za malo poginula. I ranjena i povređena i opečena. Tabani ima i posledice i dan danas. Nego on ne voli da priča to. Znači, Angelina Vučić je te noći čistom srećom izbegla. Čistom, pa bila urednik tih vesti, mislim, ti to ponoćne dneve. Koje su emitovane u dva sata, je li tako? Da. A ako sam ja dobro zapamtio, ono što ste vi rekli, Vučićev kabinet u zgradi Vlade je direktno pogođen, je li tako? Što znači da je bio meta i ministar informisanja Republike Srbije u tom trenutku. Više nego premijer Marjanović. Nije li Vučić sad možda u prilici da vam pomogne više nego što je ranije, dok nije bio na vlasti, mogao da vam pomogne? Pa da znate kako, ja mislim da je u prilici, on bi pomogao više. I kad bih ja molio, on bi pomogao više. Niti ja volim da ga molim kad znam u kakvoj teškoj situaciji. I zemlja čijem je čelo i on lično. Vidim koliko svakog dana se to uveravamo i on to ne krije. Tako da ne volim da mu ja, što kažu moji seljaci, prisjedam na muku. Znači, prvo, ja ne tražim više da mi pomaže. Više volim da se uzdam u svoje snage. Naravno da svi znaju da je on moj prijatelj, tako da su mi mnoga vrata otvorena i zbog njega. Mislim. Znači, on mi pomaže i kad zna i kad ne zna. Mislim. To hoću da vam kažem. I ne tražim više. Dovoljno mi je. Nikad nisam ni težio ka nečem mnogo, mnogo velikom u tom materijalnom pogledu. Gospodin Milorad Komrakov, glavni odgovorni urednik RTS-a u poslednjem vremenu pre 5. oktobra je napisao dve knjige o tome šta mu se dešavalo televiziji i njemu lično u to doba. Vi ste jednom prilikom rekli da imate sličnu zamisao, da ste za vreme u zatvoru, dok ste prvali u zatvoru, 10 godina je stvarno jako mnogo vremena, da ste se zapisivali ste mnogo šta i da se nosite mišlju kad izađete na slobodu, da odete na selo, pretpostavljam da je reč o vašoj rodnoj Tmavi. Svi valjda imamo potrebu kad dođemo u neke godine da se vratimo na mesto odakle smo potekli i da u Tmavi nastavite da pišete. Jer još uvijek imate tu potrebu u sebi. Ne samo da odete u Tmavu, nego da sednete i da zapišete sve ono što vi, pretpostavljam, sada izbegavate da kažete. Ima sigurno puno detalja, ima sigurno puno imena koje vi još uvek ne možete da saopštite. Ali da to ostavite kao vredan dokument koji bi pomogli onima koji ostaju iza vas, a i članovima vaše porodice, svima nama, da bolje razumemo šta se dešavalo za vreme dok ste vi bili direktor televizije i dok ste bili valjda jedini politički osuđenik u Evropi. Pa ja bih bio dužan to i prema istini, a i prema, ako ništa drugo, prema nekim budućim generacijama, da bar neko možda nekoga bude interesovao to. Ali ne znam šta bi ispalo od toga, mislim, da vam prvo kažem. Zašto? Pa sad ne znam koliko ćete me verovati. Znači, za mene je izgovorena reč teška stvar. Znači, čovjek treba dobro da razmisli šta će da kaže. Ali u razgovoru možda i da kaže ono što mu izleti. Ali zapisana reč, to je za mene najopakija, najveća ljudska odgovornost koja postoji za jednog ovako razumnog čovjeka, obrazovanog čovjeka. Ne mora da bude ni obrazovanog čovjeka koji drži do sebe. Tako da ja brzo pišem, ali brzo i bacam. Znači, kad god ponovo čitam tekst, ja ponovo pišem i brišem. I ne volim kompjuter. Ima mnogo tih okolnosti koje me i odvraćaju od toga, od te ideje, a i ne znam šta će na kraju ispasti. Znate da je Arsen Dedić napisao memoare, pre smrti postavio uslov porodici da budu objavljeni zbog svih onih koji su sada, koji bi se mogli zabrinuti zbog onoga što je napisao posle njegove smrti. Ništa me ne iznenađuje. On je bio pametan i tragičan čovjek, mislim. Tragična ličnost. Ako ne ostavite belešku iza sebe, ako vi ne budete svedočili o svemu onome što znate, ostaće osim nekoliko značajnih intervjua koje ste dali. Jedan Ekspresu, jedan koji ste dali nezavisnima iz Banja Luke. Ostaće samo svedočanstvo o vama
od strane vaših neprijatelja i eventualno iz dve knjige koje je napisala vaša supruga iz knjige vaše poezije. Neće imati na osnovu čega vaši unuci, vaše unuke da sude o vama, nego će, bojim se, suditi samo po onome što će eventualno reći gospođa Milić ili gospođa Živana Stojanović. Pa sve ste vi u pravu, ne znam, ja sam čovjek na svoju ruku, mislim, ne znam kako drugačije da vam kažem. Vidjet ću. Ja se nadam da ćete vi biti u pravu, da ću ja to da napišem, ali pišem, ali šta će biti, ne znam. A hoćete da vam objasnim samo, pošto čitam stalno po novinama, kako mi je taj tekst pred osmu sednicu, koji je praktično najavio osmu sednicu, ako se dobro sjećam, bio je naslov olake ocene Ljubiša ovoga Dragiša Pavlovića. I ja sam zamerio glavnom uredniku Politike Ekspres, Slobodanu Jovanoviću, on je u tom trenutku bio glavni urednik. Zašto on ćuti na takve laži izmišljotine, mislim, koje su jedna obična budalaština, ali koje pale kod mnogih ljudi, jer ima mnogo onih zavidljivih, naravno, posebno u našoj profesiji, koji tvrde da taj tekst, naravno, nisam ja napisao, nego da je to napisala Mira Marković, Slobodan Milošević, kako kome padne na pamet, da je daktilograf bio Žika Minović, tadašnji direktor Politike. E sad vi zamislite, ja tad u tom trenutku, dobro, nisam ja bio, baš bio mali novinar i nepoznat, ja tako jedan mali novinar, da meni pišu tekst koji će ja potpišem, predsjednik države, predsjednik partije, direktor moje kuće, znači, i kažem, Slobo, što ti to bre ne kažeš? Pa kaže, ja kažem kad me pitam, šta ti pitam, tebe to bruka i sramota. A prosta je istina da za taj tekst nisam najzaslužniji ja, ali sam mnogo zaslužen, sam se borio za njega, jer je to on potekao posle jedne sednice koja je bila, nije bila ni toliko formalna. Bilo zakazana, održana u gradskom odboru, u gradskom komitetu Saveza komunista, na čijem je čelu bio Buca Pavlović, Dragiša Pavlović u tom trenutku, u kojem su oni raspravljali o štampi, o medijima, pre svega o štampi, i o situaciji na Kosovu. Kako štampa izveštava se Kosovo, mislim, i o Kosovu. I tu se vodila teška neka duga rasprava. Posle te rasprave dođu meni novinari, šef ekipe izveštačke bila Bojana Marjanović, jedan sjajna novinar, a i ličnost uopšte, ne znam da li je živa, i kaže meni, šefe, pa ovo je, znaš kak šta je bilo tamo, svega i svačega, ovo mora da bude opširno. Kaže, šta znači opširno? Pa kaže, ne znam koliko će da ispadne. Odem ja kod glavnog urednika, on meni kaže, znaš, to su ove sednice, pošto bio on je učesnik, on je u tom trenutku član tog gradskog komiteta, Žika Minović je također i član CK, jedan i drugi, znači oni su učestvovali tu kao partijski funkcioneri, govorili jedan i drugi. I dogovore se da, kaže, mi smo se dogovorili da to bude samo vest, pošto bilo, dobro su se zakačili. Ja kažem, rekao, kako Slobo vest, kako vest kad mi Bojana kaže da to bilo svega i svačega, to je interesantno, velika tema, Kosovo, šta ćemo, kako ćemo. I on, ma ne, bre, kaže, dogovore se sa Žikom da bude tako. Pa rekao, pusti sad Žiku, ti da svoje novine ti uređuje, Žika neka radi politički šta hoće. I on gleda, bio je mudar uvek i sad, dan danas. Pa kaže, imaš pravo, ajde, neka napišu pa ćemo da vidimo. I oni napišu celu stranu izveštaj i on stvarno to pusti čovjek. Znači, posle toga nema kud. Posle toga je tema pokrenuta, otvorena. Kad se vidi ko se zašto zalaže nekih za cinculiranje oko Kosova, na neki za akciju da se nešto mora preduzeti. Jer tu su i one peticije sa Kosova, to su Srbi dolaze sa Kosova, žale se na progon, žale se na ovo. I ajde da napišemo komentar. I naravno, ja sjednem i napišem komentar. Čekam Slobodana Jovanovića, njega nema, kao pobični, uvijek je spor tako. Vrenjanac, ceo je usporen. Makoliko bio mudar, ali toliko još usporeniji. Ono što meni treba za 5 minuta, njemu treba 5 dana. On dođe, kaže, je li gotovo komentar? Jeste. Pročitamo ga, bio naslov olake ocene. On odmah doda Dragiše Pavlović. Dobro, nema ništa protiv. Sednemo. Uredničko pravo. Pa naravno, glavni urednik, evo ja sam urednik, ali on je pa glavni urednik. Dežurni urednik Mile Kordić, pokojni. I stvarno smo zajedno još neke stvari doradili, neke smo i promenili.
I to je cela istina o tome. Znači, kakav Žika Milović, kakav komentar, kakav Požarevac. E, to vam je. Ali ja se ne trudim da to mnogo bilo gde demantujem. Meni je čast što mi je Slobodan Milošević i Mira Marković pisali tekstove. Eto, mislim. Poslednje pitanje. Sa ove distance i sa ovog iskustva koje vam se nagomilalo godinama i pozitivno i negativno, da li mislite da novinar sme ili može da bude stranački i politički angažovan? Sad ću da vam kažem nešto što ja mislim. Da li će on biti stranački ili politički angažovan, to je njegovo pravo i ljudsko i ustavno i političko. I mislim da može. Da se ogrešuje o istinu, ne bih smeo. Ali ja lično sam najviše protiv novinarstva koje nema stav. Ja, druga je stvar vest, informacija, to šta ima kakav stav. Mada oni koji se zalažu za objektivno novinarstvo, da ne treba se komentariše, nego samo da se daju činjenice, oni uvek imaju stav od prve do posljednje reči. Kakve su vesti agencija svetskih? Na prvoj rečenici vi vidite opredeljeno stav. On kaže, severnokorejski diktator, i u svakoj vesti vi vidite ne stav, nego zakovan stav. E, to su ti objektivni. Ja sam uvek bio zato da imam stav, ali stav te obavezuje, moraš na osnovu nekih argumenta, nekih svojih saznanja, nekih svojih uverenja, da ga izneseš i da ga zastupaš. E, to je razlika između RTS-a nekadašnjeg i sadašnjeg. On je imao stav. Na Zlikovcu smo govorili Zlikovac i kad baca bombe. Evo. Ako uklonimo u stranu činjenicu da imate suprugu koja vas je čekala čak i 10 godina dok ste u zatvoru, da imate dvoje sjajne dece, ako to sklonimo u stranu da ste porodično ostvaren i srećan čovjek, da li imate osjećaj da ste u ostatku svog života, naročito u profesionalnom i političkom delu, odigrali na pogrešnu kartu? Ne. Vi ste, čini mi se, malo prekli da sam ja najomraženiji čovjek u Srbiji, tako u tom nekom smislu. Ne svojom zaslugom. Ne, ali to uopšte nije tačno. Recite. Evo, znači ja sam 5 godina na slobodi, počela je 6. Ja se uglavnom vozim gradskim prevozom. Znači, gradskim prevozom. Znači, ljudi, uvek je gužva. Idem pešice ulicama, pošto ne vozim. Mislim, kad idem taksijem, idem pešicem se. Kunem se. Nijednu jedinu ružnu reč ni od koga, a već iz kafane ne izlazim. Tako mi je profil i karakterni i profesionalni i ljudski, kako hoćete. Znači, apsolutno nisam čuo nijednu ružnu reč. I uglavnom ljudi kažu to što vi kažete, što vi kažete. Naravno da ja pritom znam da oni koji su protiv mene neće verovatno da kažu. Ali nije tačno da sam najom... Mene i neki ljudi u partiji moje koji sad rukovodeći kažu, svi te kaže mrze, ja te volim. Vidi neko majko, koji su to svi? To si ti i ova trojica četvorica oko tebe. Tvoji što glasi do tebe ne nazivi me nikome. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama na ovom pozivu. Ne znam je san zašto sam prihvatio danas leto. Drago mi je što sam prihvatio poziv i što sam bio gost. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš.